hoću da kažem, sloboda nije da radiš sve što želiš, nego da ne radiš ono što ne želiš. To je jako velika stvar. Mnogo bitno. Jako velika stvar. Da dođeš dotle je jako, jako teško. Eto, ja sam zakoračio u to, ali tek sad vidim koliko sam mali i koliko treba napred da se ide. To bih rekao da eto, to je taj put do Boga i put tog usavršavanja i to je jako dug put. Ali baš da se uđe u tu večnost je ovaj put sada. Tako da zaslužimo to. Znaš, ne moraju da bude ono ultimativni, ekstremni. Budi srećan. Izađi, radi nešto, zasluži. Ne morate da polomite noge kao ja. Ne morate da se otrujete od, ne znam, steroida, da dotaknete dno da bi došli do vrha. Budite pametni, radite polako i budite srećni. Здраво и добродојдовте на уште една епизода на Байкерот и Кросфитерот. Ова е втор дел од специјалната епизода каде што гостин е Никола Пирузе од Србија. Дзирнете го првиот дел, таму на кратко објаснивме зошто е тука, која е неговата приказна и во првиот дел поминавме еден дел од неговата животна приказна. Овој втор дел е уште поинтересен и пред да продолжиме, едно големо благодарам до нашите партнери во ова, FeedGuru, сервисот кој што нуди приготвени оброци секој ден достава на вашата врата на feedguru.mk со кодот PNC, англиското И, 10, добивате попуст од 10%. Те јас и Жаре го користиме тоа и многу сме среќни за тоа, многу им фала на нив. Фала и на другите спонзори, Best Way Solutions, CrossFit Skopje и најмногу фала на вас гледачите и слушателите. Вашето трпение и вашата поддршка е таа што го овозможува овој подкаст да трае и да се одвива во ваков формат, бесплатно на сите социјални платформи кај што се конзумираат подкасти. Тоа е на кратко. Никола, колку и да беше фасцинантна твојата приказна. Јас едва чекам да го слушнам вториот дел. Ја заклучивме приказната со пауерлифтингот. Тука некаде при крајот на таа пауерлифтинг приказна се запознавате и со Жаре, тренираш малку кросфит и во еден момент решаваш тоа со пауерлифтингот. Што се случува понатак? Тако, прича као што смо рекли е постала превише токсична. Стајамо sa powerliftingom и одлучувам да кренем да радим sa људима кои ќе постати шампиони. Да кренем тренерски посао, али да онако, да то не буде онако прича као ја, него да ја својим искуством те људе буквално доведем до тога без штет. Им скратиш пут. Тако, не да им скратим пут, него да не скрену овако. На тоа мислиш. Да не буде токсично, тако е. Тако да одлучувам да покренем тај бизнис преку Инстаграма. Онлайн коучинг бизнес. Онлайн коучинг, да. За снага, за бодибилдинг, за што конкретно? Тако, strength, fitness, conditioning, Јас. тако нешто, али тад е била снага, пошто нисам хтео да тренирам онако нешто кондишнинга, никаде у животу радио, разумеш? Аха. Али опет сам имао искуства с тим, ето, и Бати што сам научио нешто од njega, мало оне кросфит, оне водове, јас сам давао људима, разумеш? Сеќам се, реков Да, си. да, тако да ја учим од сваког, све што научим од тебе, што е добро искористиш. Tako da, to je bilo to depresivno doba. Onako, rekao sam mom bratu, ovako malo daljem bratu iz Skoplja, rođak brat. Bratучет на македонски. Tako, brat. стварно. On je bio, Брат из тетки. Da. Tako da sam pričao s njim i rekao sam, hteo bih da pokrenem posao, kako ću, šta ću. On mi je bio tu jedini u Skoplje to vreme. I on mi je rekao, nemoj puno da misliš. Prvo uradi, onda kalkuliši. Bravo. I Viktore, hvala ti. Danas je to jedan od najboljih saveta koje sam ovako od nekog mladog čovjeka dobio. Znači, nemoj puno da misliš. Ako je to, kreni, a posle kalkuliši. Jer ako previše misliš, nikad nećeš da kreneš. Da li će to biti to, da li ću da uspijem, da li ću da failujem, znaš, da li sam to ja, svi rade. Tako da ja nisam čekao puno, poslušao sam ga.
sad kako da krenem, ja u to vreme ni telefon nisam mnogo imao, nisam bio na javne mreže, ništa me to nije zanimalo. Tako da ajde, šta je to Instagram, kao da vidimo kako to izgleda, otvaram ja Instagram i kao to će biti platforma gdje ću ja svoj biznis da krenem, pošto je tad Instagram bio najpopularniji. Ja sad kako da napravim tu mrežu klijenta, malo sam ja to razmišljao i rekao, dobro, ajde ovako, pošto svi prijatelji koji su mi bili u powerlifting, što sam bio onako nerd, sve sam htio da znam, ja sam im davao planove, ja sam ih trenirao. I ja sam im rekao, drugari, ja pokrećem svoj biznis za online coaching, ne treba da mi plaćate planove koje vam dajem i pomažem vam, ali ajde šaljite mi snimke malo, ja ću da pišem da ste mi klijenti, znaš, stranci neće da znaju da si mi drug, nego, znaš. I ja sam počeo, znači, to kako sam počeo taj biznis da radim, počeo sam na Instagram, nađem poznatu stranicu, ne znam, powerlifting motivation, deadlift till I'm dead, ne znam, CrossFit Games. I krenem samo da zapraćujem onako ljude iz toga. Така. A prvo sam počeo da šerujem klipove, kao my client, world champion, we do this. Onako sam opise malo stavljao čoveku i šta radimo, izbacivo klipove. Што ти праќат Tako, da, ovi prijatelji, da. ne Stvari ima drugari, drugari, da, tako. Jer moraš da daš nešto da bi dobio. Така е. Ja sam tako počeo da izbacim, svi su bili jaki, razumeš? I, Freemium model. Tako. Ja sam počeo da izbacujem te klipove i u isto vreme da zapraćujem onako puno stranaca od ovih. Znaš, zapratiš 1000, ne znam, odpratiš 500 koji su ti zanimljivi, zadržiš. Tako da dok sam počeo tu mrežu da pravim, a pošto sam to onako jako lepo radio, opisivo, znaš, on je šampion, imao je, ne znam, tešku priču, sad se bavi time, ljudi su počeli da hoće da budu deo toga. Znaš, neki nisu htjeli mnogo ni da treniraju, htjeli su da budu na moju stranicu samo. Plaćali su mi samo da tu budu. Tako da sam ja to krenuo da radim i to je bilo onako jako mukotrpno, jer kad kreneš ti od 0 pratioca, ja znam, dođeš do 12-13 hiljada, tek tako. I otkuda to je bilo puno rada. Bukvalno sam radio po 16 sata dnevno. I to je bilo baš teško. Kad ne bih imao interneta, ispred zgrade bih hvatao zimi, hladno hvataš Wi-Fi da možeš da radiš, da pošalješ klipove. Tako da, to sam krenuo sa rođenim bratom da radim kao zajedno, da nešto pokrenemo. I on je posle par mjeseca rekao, Niđo, brate, ovo ne ide, nismo mi ti ljudi što prave para. Znaš, ja izlazim kao. Dobro, brate, ti izađi, ja ću još da guram, osjećam da je ovdje budućnost. Tako da sam ja radio ta 3 mjeseca onako besplatno sve i jedno mi se javio prvi klijent, neki onako momak što diza tegovi iz Bosne, pa sam i njega ubacio, pa mi se javila neka devojka iz Novog Zelanda, pa se javio neki lik iz Džakarte i tako je odjednom ovako. Faka preko Instagrama. Da, kao da je Bog uključio. Neka pati 3 mjeseca i neka bude gladan. I odjednom je ovako krenulo, da. Vreme davanja je prošlo, sad će da se vraća. Tako da su krenuli onako jako puno klijenti da mi se javljaju. Ja sam počeo onako da zarađujem, da ne mora kum da me hrani bukvalno, da mi baca od prozor, da idem u 7 da jedem. Tako da, to je bilo to vreme. Tako da ja krećem da radim i u početak još su me tu svi smejavali. Ajde, glupiraš se, idi radi normalan posao, idi, znaš, što si učio školu, ne znam, ja sam završio ekonomiju, idi radi u neku firmu, nešto, sedi u kancelariju. Ja rekao, ne, u kancelariju prošli put je bilo jako loše, tako da sad ćemo ovako. I kancelarija mi je bila svuda, Debar malo napolje, u gradski park, tu mi je bila kancelarija. Tako da sam tako počeo da radim i bilo je okej, opet sam bio kratak, nisam mogao da preživim, ali javlja mi se neki lik iz Pariza i kaže, hoću da se spremam za bodybuilding, nikad nisam imao takmičenja, onako isto je bio lud kao ja, onako opsednut, kaže, treba mi pravi čovjek, ja po tvojoj priči vidim da si ti taj, hoćeš da dođeš kod mene da krenemo da radimo. Da dođeš lično ti personalno. A te vika kaj njego? Tako, da. I ja to onako odmah prihvatam, postavljam neke svoje uslove, tražio sam onako puno para, hranu obezbeđenu, bit ću kao kod njega. I sve sam mi to dogovorio i on mi se javlja neko brzo vreme preput. Kao desila mi se katastrofa sa poslom, sa sve, izgubio sam novca, ja ne mogu da ti platim, vamo tamo i svi mi kažu i to sam moje za savjet. Svi su mi rekli kao ma pusti ga, gdje ćeš bez para, vamo tamo.
I Se sjećamo si ti otišao? da, otišao sam. I ja sam rekao čoveku, ne moraš da mi platiš za treninge. On kaže, mogu samo 50 eura mjesečno da ti platim. Rekao, ok, neka bude 50 eura, ali mi pokri hranu dok sam kod tebe i stan. Ove osnovne stvari da preživi. Ne moraš da mi platiš. Krov I svi su rekli, ti si budala, šta ćeš tamo za 50 eura? Ja sam rekao, ovdje će da se desi velika stvar odavde kad odem. Nije bitno. I ja bukvalno odem u Pariz, onako, već sam počeo tu da imam neko zadovoljstvo u životu, da mi se vraća sreća. Aha. Sam bio srećniji kad moji klijenti prave uspjeh nego što sam ja pravio. Znaš, to je počeo, da, neko drugo zadovoljstvo. Počeo sam da stvaram zdrave ljude, ja sam već počeo malo onako psihički da očistio sam se od gluposti sve, počeo sam da za biznis sad, da budemo neko, da budemo od akcije, da ne bude samo toksičnih stvari. I ja tu krećem, odlazim u Pariz, to sam otišao sa 5 eura u džep. Sa 5 eura sam otišao u džep. Imaš ni za od aerodrom do... Pa ne, momak me sačekao, uzeo me na aerodrom i to je bio nije bio Charles de Gaulle, bio onaj Bove, to je 105 km od Pariz. Bio sam u Bove, u pizdu materinu tamo. Tako da lik me sačekao sa kola, išli smo. Sad mi je to bilo onako ludnica u Pariz, ja sam to zamišljao. Naš Pariz, sve, kako smo mi ulazili u predgrađe, sam rekao, gdje smo? On kaže, pa evo ulazimo, Pariz je opština. A onako gledam razočaran, depresija, gore od ovog mog Knjaževca u Srbiji. To je bilo raspad, selo neko, kako smo ulazili, jer je on bio na neku periferiju grada, tamo onako bogato naselje, lepo, mirno, sve super. Ništa, ja odlazim kod njega, krećemo mi da treniramo, onako baš jako. I super nam je išlo u početku. Ti pišu u teretanu ili imao svoju kuću nešto? Da, bio sam kod njega u stanu, imao je dobar stan, sa balkon, bazen imao. Ti živeš kaj njega doma? Da, živim kod njega, A gdje trenirate? U teretanu privatno, da. Tako da, znaš, on mi baš nije rekao mnogo detalja. Posle mi kad sam već tamo stigao, posle nekog vremena počeli smo onako malo čudne stvari da se dešavaju. I on mi je rekao da ima dislekciju, razumeš? To je poremećaj kao pamćenja ili sposobnosti učenja. Znači, momak je bio... Dislekcija, mislim što ne može da čita ili da... Tako, da, malo sporija, da. I onda, pošto je živao sa suprugom, sa ženom, ja rekao, kako si upoznao ženu? On kaže, pa na meeting za dislekciju. I on mi nije to rekao i to je malo nezgodno kad sa takvim ljudima da ishendluješ to. Čim nešto krene po zlo, njemu to izgleda 1000 puta veće. Tako da, posle prvih mjesec dana onako fantastične neke saradnje, to je počelo da bude onako jako downhill. A što počna se slučuva? Pa počeo da se ljuti pošto smo zajedno trenirali, razumeš? Aha, i ti onda se ljuti? Da, počeo onako da... Možda trenirao sam s njim, nisam samo njega trenirao, nego smo zajedno trenirali. I on je počeo da izlazi sa neke priče, ne daješ mi dovoljno fokusa, razumeš, ti treniraš dok mene treniraš. A to je bilo, tad sam posljednji put uzeo steroide. Tad smo zajedno uzimali to, razumeš, u pripreme. On je uzeo da se pripreme i ja sam rekao, ajde da uzmem i ja malo da se osvežim. Podrška. Ali već sam bio, hendlovo sam to, već sam se onako psihički ojačao. Nije bilo, da. Tako da sam malo uz njega išao i ja počeo da napredujem nenormalno mnogo, jer sam imao tone i tone u životu pre toga, on nije. I žena je počela da mu priča, došao zbog sebe samo, razumeš, vidi koliko napredovo, ti ne napreduješ, to mu je trebalo, razumeš, da se razbesni. Još mi hteo da naruči steroide i ja sam preko nekih mojih ljudi, sve smo to do Pariza sam mu doneo, on platio mnogo 1000 eura, taj drugar što mu vozio sa kamion, rekao mu da mu zaplenili, a u stvari mu prodao to, prevario ga drug. Ostao bez para, odlepio onako skroz. I to se napravila opet luda situacija. Da. I ja sam to onako hendlovao, razumeš, ali je bilo teško. Čak sam i sa njegovom ženom učio francuski, ona bila profesorka. Kvalitetni ljudi. Znači, ako imaš neki minus, ne znači da je minus. Možeš to da okreneš u svoju prednost. Kvalitetni ljudi samo, eto. Tako je to bilo. Ja u to vreme kako sam radio na Instagram, neka devojka, nisam ni znao u stvari da je devojka lajkovala mi sve onako postove. Bila je potpisana Dr. Marten. Sam mislio da je neki muškarac, tako mi zvučalo Marten kao muško. Jedno vreme je rekao daj da, jer ja sam je u stvari našao na Instagramu tako što sam pratio sve, pa otpratim na stranicu neku random, znaš.
I ona počela da mi lajkuje i ja rekao, ajde da je zapratim, da vidim, da se otvori profil, da vidim ko je. To je ispala neka cura iz Italije, devojka. I ja pustim joj poruku, svidjela mi se ovako na prvi pogled. I pustim joj poruku i krenemo onako malo za sport da pričamo dok paralelno radim, guram svoj biznis, sve radim s ovim momkom. I mi se zbližimo ovako, ja i ova devojka, ja joj pričam šta sam prošao, kako sam u Parizu, kako je biznis krenuo, sve. I baš se zbližimo, krenemo da pričamo. Ja kažem, što ne dođeš u Pariz da se upoznamo, onako. Ona kaže, pa da znaš da ću da dođem, onako od akcije na prvu. I mi se dogovorimo... Pa imaš one vozove za 2 sata. Da. Ali ona je iz Italije. Pa znam. Da, a dobro, ona je bila ovamo, niže, nije na sever gore. Ma ima to, nema veze. Ali Dolazi u Pariz. uglavnom ja se dogovorim s njom, rekao, radim s ovim momkom 3 mjeseca saradnja. I ajde kad se završi saradnja zadnje nedelje, dođi u Pariz da se upoznamo i da, malo da se provedemo i da vidimo, pošto počeli smo baš da pričamo blisko. Da, svidjela mi se, da vidimo da li jesmo ili nismo, pošto ova socijalna mreža čini ti se da znaš osobu, a kad je vidiš, to je druga priča. I ništa, ja ovom kažem, klijentu radimo ta 3 mjeseca, na kraj zadnju nedelju ranije izlazim, idem sa devojkom u Pariz, a sve ok. I mi kako smo radili, sve ta tenzija rasla, razumeš, čak je tu bilo, neću sve baš detalje da pričam, hoću i za knjigu da se čuvam, a i zbog njega, razumeš, nekako je ispalo tu loše, ali hoću tog momka da zaštitim, neću da pričam baš sve, bilo je tu svašta. Tako da 4 dana pre da završimo saradnju, čovjek onako besni, što sam noću ja ustao i, ne znam, pojao sam puding neki što je bio u frižider. Čovjek se budi ujutru besni. Pojao si puding mom detetu, izlazi iz stan, zovem policiju, napolje na ulicu. Ja onako, znaš, rekao, ti si mene od kuće uzeo ovdje, ne možeš tako da se ponašaš, pa makar je tvoja kuća. Ja onako stav, razumeš? Tako da, ne, žena će da zove policiju. Ja sad razmislim, Srbin, i on je bio Srbin, koji živi u Francuskoj, ženio Francuskinju, ali dobio papire. Ja rekao sad 2 Francuza, 1 Srbin u stan i stan pun steroida. Ko će da najebe ako zovu policiju? Oni ili ja? Ja rekao onako da smirim situaciju, rekao dobro brate, izlazim na ulicu. I on onako kaže pokupi stvari, stvari u mašinu, one mokre brate iz teretane. Vadi iz mašinu mokre stvari u torbu, Pariz, oktobar, hladno. I kao ajde na ulicu, to je to. Bukvalno si na ulicu? Da, on kaže napolje. A ova devojka treba da dođe u Pariz da je pokupim na aerodrom za 4 dana od tad. A ja nisam uzimao pare kod njega, nisam zarađivao jer sam ga trenirao za 50 eura, ja nisam imao puno para na ulicu, prazan. I tako, znaš, kad se desi nešto tako, proraditi mozak jako brzo. Ja se setim na Facebooku da sam imao nekog momka dok sam bio šampion, koji me je pratio, onako sve mi lajkovo, kao Srbin u Parizu i sjećam se, tačno mi je sinulo u glavu kao location, living Pariz i ja se setim njega i brzo internet i zovem ga. Kažem, brate, ja sam u Parizu, ovdje me klijent istero na ulicu, nemam gdje, nemam šta, molim te da mi pomogneš. I on kaže, treba nešto da ga sredimo, oni onako opasni momci bili. Ja rekao, ne, nemoj da ga dirate, ali hajde da se nađemo. I on kaže, brate, ja radim u firmu. I u firmu sam jedva napredovao da me ovi Francuzi kao Srbina da mi daju neku titulu. Ne mogu da izađem, ali ti šaljem brata, gde si? I oni živeli na neki kraj Pariza odatle 60 km. Ja sam bio isto u neku periferiju. I ja mu pošaljem lokaciju i kažem i on budi ispred teretane gde si vežbo, dolazi moj brat. Ja dok sam pešaka onako otišao od stan, kad sam izašao od tog mesta jer me isterao, to je bilo neko hodanje 15 minuta. Ja dolazim kod teretane i čeka me ovaj momak. Kad se stvorio, razumeš, to je daleko. Momak što ti žiri stana? Da, što sam zvao ovog momaka, da mi pomogne, Srbina iz Pariza. Bratot na drugaru. Gotovo. Tako da on me čeka i ja kažem, brate, kako si došao? Kažeš da si na posao. Kaže, ne, ja sam mu brat blizanac. I kaže, ja sam bio u zatvoru 12-13 godina, pa sam došao ovdje u Pariz da se sredim malo, ja sam pobegao, odatle došao sam u Pariz i eto, ja ću dok brat dođe od posla, mi ćemo tu zajedno. I onako ja i on krenemo, nemamo para i on je isto još u goru situaciju od mene.
krenemo mi tu pešake da idemo po Parizu, 30 km smo hodali. Koji si, šta si? Da, takvi mokri, kroz neke arapske kvartove, a ja vučem torbu, onako, oni Arapi nas gledaju, či mogli da nas pobiju, razumeš? Ali smo imali ja i on face, onako, gadne, brate, brade, onako, da, i onda nas to spasilo, bukvalno. Znaš, on je bio onako iz zatvora, izašao čovek, ako baš spreman. Znaš, vidlo mu se u facu taj neki grind, a ja sam bio isto iz sporta, onako nisam se šišao ta 3 meseca bio sam onako kao divljak neki. Pešterski čovjek. Da. I niko nas nije, još sam nosio onaj dres što si me ti upoznao za ragbi. Tako da ljudima bilo, ko je ovaj ludak, bolje da ga ne diramo, razumeš? Tako da smo mi išli kroz Pariz tu, u stvari smo mi vrteli krug, gubili smo se ta 30 km. I nekako smo ušli u metro, otišli kod tog brata. I čovjek me primio u stan, prvi put me vidio u životu, eto, pratio me u te dane treninga. I on ima tamo oženjenje za Francuskinju, imao je malu decu i rekao je, mogu da te primim uveče na 2-3 sata dok je hladno, ali ujutru izađi i ceo dan budi napolje, pa se vidimo sljedeći dan. Aha. Zbog žene, razumeš, nije ono da u mali stan je bio, imali jednu sobu. Ja sam bukvalno s ovim njegovim bratom blizancem, oni su Predrag i Nenad. Tako da imali smo lude avanture u Parizu ta 3-4 dana. Znači ja sam bukvalno spavao na ulicu, takav mokar u parku. Nisam imao para ni da jedem, jer to što sam imao nekih 100 eura ušteđevine sam čuvao kad dođe devojka, razumeš? Kako da se čekam bez para. Ja sam bio tamo u tom nekom kraju u periferiji, tu je bio neki kafić. Sad rekao, moram nešto da jedem, da pijem, da preživim. Onda sam podelio pare da imam 3 espresa na dan da pijem, da bi mogao da uštedim pare dok ona dođe. A ona ništa nije znala to. Nisam joj ja rekao da me isterali tamo. Pa što si misliš ako ke dojdeš, što ke praviš? Čekaj. Pošto ona kad je trebala da dođe, mi smo unapred hotel sve uzeli, razumeš? I to hotelu centar, sve je bilo, čekalo me ono, znaš, ja sam znao da me čeka, lep hotel, centar, sve, ali nisam htio da joj kažem šta mi se dešava. I htio sam da se čuvam nešto para kad dođem, da ne ispadnem klošar, da nemam dinar, da me još ona sve plati. Jer je bio dogovor po pola da platimo. I ništa, ja ovamo pijem 3 espresa, znači minimum da preživim. Taj Francuz kako me gledao, ovaj brat mi dao da obučem nešto suvo, pošto mi sve bilo mokro. Dao mi bukvalno neku duksericu Italija, on je radio, lepio pločice, to je lepak bilo na to. Ja čupavu bradu. Kako sam sedeo u kafić da pijem espresso, tu oni Francuzi puštaju pse unutra. Tu su bili psi oko mene. Onako, oni mislili da sam neki uličar, klošar tamo. Da, i bilo mu žao i on mi je dao neke one kolačiće, neke francuske i one, kako se zove, one krosane, da. Da, ovo bio sam mu simpatičan, tu 3 dana pije samo espresso, takav prljav, razumeš? I ništa, ja ta 3 dana sam nekako preživeo na ulicu, tu uveče kod ovog spavaš, sad 2, izlaziš takav napolje i ceo dan u Pariz. S ovog drugara ulazi u metro, skači, nemamo para, juri nas kontrola, preskači one rampe, on ima već 1000 kazna, ako ga uhvate, gotovo, razumeš? Tako da je tu bila onako, bila je tu ludnica u gradu i dolazi taj zadnji dan, da je pokupim na aerodrom. Ja one sad sve pare što sam imao, idem da se ošišam, da se obrijam, da se sredim. Imao sam u torbu cipele, onako, pantalone, košulju, to sam čuvao za, razumeš? Ovo sve drugo pobacao, prljavo. I onako sredim se ja sve lepo i odlazim u isti taj restoran, kafić i naručujem onaj espresso i on mi daje, rekao, gde su kolačići? On me gleda, nije mu jasno da sam ja to onaj klošar ostravio. Tako da zanimljiva priča. Ja tu pijem, da, rekao, kolačići. Tako da tu se opraštam sa tim čovjekom, zahvaljujem se i sad treba da odem na aerodrom. Nemam dovoljno para. To je bilo periferija, ja sam trebao da odem u centar, onaj Port Majo, da uhvatim bus, da odem za Beauvais, razumeš, da je pokupim. Nemam para kako da odem do tamo, razumeš. Metro, da se gubim tamo, mogu propustim da je ne pokupim na vreme. Ja zovem majku i majka pošalje nekog prijatelja njenog iz Pariza da me pokupi, koji radi obezbeđenje. I on dolazi tu da me pokupi. Posle zove moju majku i kaže, znaš ti gde sam ja njega pokupio? To je najgori kraj, opasan kraj u Parizu. Kako mogu tamo da bude uopšte? Tako da pokupio me u stvari i ostavio me tamo u centru, ja uzeo bus i sad ajde na aerodrom, kako šta. Znaš, već je prošlo ono sve najgore, bio si klošar 4 dana. Znaš, nije udobno kad si mokar, prljav, kad ne možeš da jedeš, to je
Treba da osjeti čovjek to i da zapamti. I odlazim ja na aerodrom, predao na slet i sad kako ću, šta ću, mi smo onako pričali, ali sad rekao, zamisli da joj se ne dopadnem, da bude onako čudno, da se ubijem na kraju. Tako da ona dolazi na aerodrom, ja onako da joj pružim ruku, ona me poljubi direktno, odmah. Znači na aerodrom prvi pogled, onako. I bukvalno je bilo kao da se znamo 100 godina, razumeš? Časkamo, idemo prema Pariz. Znači neverovatno. Kao da sam devojku znao ceo život. Tako da odlazimo u hotel, razumeš, tu je sve bilo fantastično. Hrana, pogled, ne znam, ples na balkonu, vođenje ljubavi, sve je to bilo perfektno. I onda sam vidio u stvari tad Pariz, ja sam 3 mjeseca bio negde, ko zna gde, brate, periferija. I onda smo mi tu prošli, sve je bilo, Champs-Élysées, da, Eiffelova kula, Versailles, lepa klopa, sve, i znaš, tu se zaljubimo i ja tu odlazim iz Pariza. Idem kući, onako, već sam bio, Koliko dena bevte zajedno? Pa bili smo tu možda 7-8 dana otprilike. Tako si imavte isplanirano? Tako, da. I onda tu dolaze. Jel si raskazao priču? Da. Sve sam došao. I objasnio? Da, sve. I devojka bila oduševljena, sklopili smo se, bukvalno i platila i hotel, kupila mi sve nove stvari, sve bilo, jer išao sam u te cipele, sam hodao 30 km, one bile pune krvi, brate, znaš, one cipele za onako, ne može se to da hodaš. Tako da je bilo fantastično, sve tu se opraštamo, ja idem za Srbiju, ona ide, vraća se u Italiju, što je Italijanka odatle. Ja odlazim kući već zaljubljen, počinjem da slušam Andreu Bočelija, da tugujem, brate, znači katastrofa. Dobre, da, Andrea Bočeli se sluša takve stvari. Ona me zove i kaže mi, ja bez tebe ne mogu da živim, dođi u Italiju. Sad ja razmišljam, idem u Italiju. Što je to? I ništa, ja sednem posle par nedelja u Italiju i odlazim tamo, kod nje kući. Ja ne znam italijanski, oni ne znaju italijani, niko engleski. A ona zna engleski? Ona je znala, da, ali njeni niko ne zna. I ulazim ja tamo, Srbin, veliki, tetoviran, takav čelav, brada. Oni me gledaju onako. A u to vreme je bilo na Dnevnik nešto neko iz Zemunskog klana što je ubio ljude tamo u Italiju, neki lik, Srbin. I oni kad se učuli Srbin, znaš kako su me gledali, to je bila katastrofa. Gde si ga našla? Ali znaš, ja sam bio super, tad sam bio već uspešan u biznisu, ostavio sam sve ove poroke, sve gluposti, sve. Čak sam i rekao njoj, neću više da uzimam ni doping, ni ništa. Dobra priča. Ljudi me zavole, razumeš? Ja tamo ostanem umjesto 5 dana, mjesec dana. Aha. I to je zanimljivo kad dođeš, kad si nov, sva je pažnja u tebe, svi se trude da te ugoste, razumeš? I to im se svidelo sve. I bukvalno je bio test njen otac. On se ni sa kim nije pričao, onako bio čutao, onako gledao sve. Došao do mene, počeo da mi pokazuje njegov posao. Ako počeo da priča i Martina mi kaže, ovo je nemoguće. Moj otac ni sa kim ne priča. Kaže, šta se dešava? Počeo čovjek sa mnom da se druži. Bukvalno, te prima poleka, te prima. A bukvalno sa sinom ne priča. Tako čuti samo. I sa mnom smo se tu združili. Tako 2-3 puta sam ja dolazio. Aha. Ona došla u Srbiju kod mene da vidi Srbiju. Kad je trebala dođe ovdje u Srbiju, u Skoplje sam je doveo. To je bilo, čuvaj se tamo da te ne ubiju, da te ne kidnapuju. U stvari kad je došla ovdje, ona se oduševila, razumiješ, klopa, Sarmečeva i gostoprimstvo, ovdje smo je vodili svuda, razumiješ, lepo, da. Tako da je to bila dobra priča i ja rekao, meni je teško više ovako da dolazim, da odlazim. Znaš, mora neki sljedeći korak ili da ja guram karijeru dalje, jer sam imao otvoren ceo svet, bukvalno da idem. I ništa tu odlučimo da se venčamo, da bi bili uvek zajedno. Ja se posle godinu dana oženim i pređem u Italiju. Znači, bukvalno u Skoplje sam... Sjećam se da si živio. Da. Znači, bukvalno se tu život iz korena menja. Znači, ovdje je sve crno, razume, sve je loše bilo. Znači, bukvalno bilo pred samoubistva sam bio. Pokreće se život novi. Bukvalno tad saznajem kad sam otišao u Italiju, moj prijatelj s kim sam se takmičio, da izvršio samoubistvo. Znači, ja sam stao, i ostao sam živo, on nije teo da stane i završio je. Obesio se u teretani. Tako da, tad sam shvatio u stvari... Misliš дека padnal vo istite mračni... Bili smo u mračnu priču ja i on, ali ja sam odlučio da stanem.
Ама него I го da има... promenim, on je nastavio i eto, on je završio. lepo Ja sam način. ovde danas. Wow. Baš zbog takvih ljudi pričam ovu priču, zato što sad čekaj 5 minuta. Razumeš? Javi se nekome, Da, pitaj. javi se, odi, pričaj s nekim, uradi. 5 minuta. 1 sekund menja život. Tako da zbog takvih ljudi, u stvari ja pričam i ovu priču sa steroidima i sa depresijom i sa ovim porocima, jer Da vide hoću da ima neko izlaz na čuje, drugu da stranu. ima izlaz, da neko čuje to sad ko gleda, može da me pozove, ja ću biti tu. Bilo kog. Tako da zbog toga najviše pričam, a ne sad ja nešto da pričam za steroide, jer je grozna priča svakako, ali baš zbog tih ljudi. Tako da u stvari meni tamo život kreće, meni posao se otvara, krećem da zarađujem baš puno para, a i veći su apetiti, imaš ženu, razumeš, moraš da radiš više, da ona je tamo postaje uspešna, ja joj pomažem, ona je čak imala, kad me upoznala problem sa ovom bulimijom, anoreksijom, jela je pa je povraćala, ja sam bila je vegan, nešto tako, razumeš, toksična ista priča i ja joj pomognem da se izleči svega toga, znači promenim joj život, postane ona uspešna, završi školu i krene da radi onako kod doktora za estetiku, razumeš, za ovu medicinu. Tako i postane jako uspešna. I tu mi se otvara novi svet, krećem da upoznajem ljude bukvalno koji su milioneri. Razumeš, jer svi ti gazde njeni koji u Italiju estetika sve. Da. Razumeš. Tako da krećem ja da ih upoznajem. Oni dovedi muža, razumeš, na vilu da vidiš kako šta. Ali pošto ona znala odakle sam dolazi, uvek me onako to šutirala, kaži to, ponašaj se tako, znaš, onako programirala me malo. I ja sam uvek naljutio bi se kad bi tako bilo i čuto sam. Ali jednom se desilo da je ona morala da izađe nešto, pošto je baba bolesna. Kaže ona tom šefu njenom, ja moram da odem kući s Nikolom, vratit ćemo se, baba mi je bolesna, ima napad epilepsije, ne znam. I ona kaže, ti idi, ali i ovog momka ostavi ovde. I ona ode i ostavi me. I posle pola sata kad se vratila, muzika, svi pijemo. Znači, bukvalno sam mogao da budem svoj na taj pola sat, jer sam glumio nešto po njeno, razumeš? I ja sam se s tim doktorom jako zbližio, jer oni ljudi koji imaju para, ne vole oni što ih tapšu, što su fake. Oni vole baš nekog suprotnog, razumeš? Autentičan. Da, ja sam mu bio originalan, skroz druga priča. Ja mu pričam, ne znam, za Zemunski klan, kako seckali ljude. On se oduševio, pričam mu za tegove, za steroide, ne znam, za prostitutke u Češku, kad sam dizao tegove, čovek se oduševio. Ono tu pili, bila njegova žena, ona počela da me grli, to je otišlo katastrofa, rekao, šta će biti ovde? I žena kad je došla, onako, ne može da veruje. Mi postanemo jako dobri prijatelji. I on, sad da zaradim više para, zvao me kao na vilu da mu ja kosim travu, razumeš? I da mi da na pola sat 100 eura, možda, dosta para da zaradim. Sad ja sam imao taj mentalitet, jer njima se svi onako uvlače, razumeš, kako u Srbiju kažemo, u guzicu ti se uvuče, da Ja sam mu rekao, ja da ti kosim travu, druže, pa ti živiš ovde u neko selo, ja sam iz Koplja, ti meni da kosiš travu. I on me gleda i nasmeje se i oduševi se, razumeš? Kaže, ti si dobar lik, ja ću s tobom. I kao ja rekao, ajde ću ti kosim travu, ali ja ne znam, to nisam znao puno. Ja mu polomio one sve mašine i na kraju on kosio travu i još mi platio. I mi tu postanemo prijatelji i on krene da me vodi u pošto to je sve estetika, vodi me u teretane kod prijatelja, da me pokaže, razumeš, posao mi tu raste. I krećem da, pošto sam sa zube, tu ima problema puno, nemaš para, ali život, gubiš zube, razumeš, pokvareno to, žena, ajde sredimo zube, razumeš. I upoznaje me ovaj doktor sa nekim doktorom Italijanom koji je isto milioner. I, znaš, oni imaju takav život da imaju mnogo para, nemaju život. Tako da mora da ima nešto da se loži čovjek na nešto i ovaj htio da postane teniser. Kao, ajde da me treniraš, kondicija, hoću da budem profi teniser, ne pitam koliko košta sve. Ja ga treniram bukvalno kako si ti mene trenira. Znaš, on me zove na vilu kod njega kući, vadi biftek, ananas se jede, znaš, onaj kuća cela stakla, onako, ajde da me treniraš. Ja mu zakačim bend, on trči po stepenice, pa mu otkačim, ajde sprintove, nešto kettlebelle. On kupio teretanu sutra dan odmah, celu. I tu me plaću dobro, razumeš, ja tu bukvalno za jednu sesiju treninga zaradim više nego za mesec dana, da. I tu mi se posao otvara. Ali tu kreće sad neka druga stvar. Komfort. Znači, ti уште тераш онлайн?
Da, teram sve To se vreme. traje. Sve, i to mi je Ovo je biznis plus. ogroman. Imam 50 klijenta, svi kontinenti, ceo svet. Ali krećem i personalno da radim, ali odabrane ljude ovako, razumeš? Bogataš. Da. Tako da I tu sam vlaga se... komfort. Zašto Tu sam se naložio da napravim milione, razumeš? Aha. Znači, kao što sam bio zaluđen za powerlifting, sad je ovo bilo, znači, biznis. Ali dolazi komfort, onako ceo život sam se mučio, razumeš, koliko sam trenirao, koliko sam se patio, dijete, ajde ovo, kad smo bili deca, u Srbiju, je bilo lako, razumeš, deda nas je primio i decu, mene i brata i decu moje tetke i ujke, pošto ima 3 deteta, razumeš, svi se razveli, deda nas izdržavao celu porodicu i nije bilo za sve, on je bio uspešan čovjek, ali kad podeliš na toliko ljudi, 8 ljudi. znaš da, na more se išlo jednom u životu, tipa, Ulcinj majka otišla da radi tamo, 3 mjeseca da čisti đubre tamo da bi mi došli na more, razumeš, sad ovamo u Italiji živiš na more, brate. Kreće I taj plaćaju ti. Da. I dobro ti Da, plaćaju. tako. I tu kreće komfort, skupa hrana, restoran i idi slikaj šta jedeš, šta piješ, upoznaješ ljude. Ja tu krećem trenirao sam sve vreme, ali počeo sam da se gojim podosta, da ne budu to onih 140 kg kad si jak, nego počeo sam stomak. Znaš, i počeo sam loše da se osjećam. Čak sam razbio neko sleep apneu, gušenje dok spavaš, jer sam se udebljao. Znači, nisam mogao da spavam, ispitivanja u bolnicu. To kad bi vidio sliku kakav sam bio u krevetu, jadan. Jedan dan sam rekao, s ovim sranjem je gotovo. Kako je krenuo preokret? Je li imalo nešto što se desilo ili... Pa, bolest. Počeo sam da se ne osjećam dobro, razumeš, da ne mogu da spavam. Komfort počna da ti preči. Komfort je počeo da mi smeta, jer kad ne treniraš puno, kada... Duš neki nemir. Da, nemir, razumeš, jer rekao, ja nisam ovo. Nesrećan si, sve imaš. Sve imaš, a nesrećan si. Ja nisam ovo. Da, ja nisam ovo, razumeš, postao sam lik koji ne trenira, koji nije grinder da izađe prvi ujutru, zadnji uveče da uđe, razumeš, kad je mrak. Znači, postao sam komfortan. I taj komfort je u stvari počeo da mi izaziva mnogo veliki diskomfort, razumeš, počeo sam da se osjećam jako loše sam sa sobom. Razumeš, čak možda i gore dok sam bio u onim svim problemima kao powerlifter, tad sam bio uspešan, a ovako sad kao uspešan trener pravi para, a postaje svinja, razumeš, neka. Tako da udebljo se, razumeš. I onda sam rekao, to ja nisam, da, duhovni nemir. Taj glas je bio uvek tu, razumeš. Ko si bio, a šta postaješ sad, razumeš. I kako tako je sa Italije više, šta se dešava? I tako kako sam dizao tegove, žena je bila ponosna, znaš, svetski šampion, diži, budi jak i dalje sve, ali ja jedan dan samo mi se smučilo da mi bude loše i izašao sam da trčim. Tako? Znači, tek tako, iz kuće sam izašao da trčim, jer je to bila Peruđa, grad Italije, onako brdski, planinski grad, prelep. Znaš, mi smo bili na periferiji, prelepo za trčanje, staze lepe, trailovi. Ja izašao tek tako da trčim i prijelo mi. Onako, sloboda. Nisam osjećao ni one crne misli. Nije mi ni trebao komfort. Nisam bio gladan posle trčanja. Lepo mi je bilo, slobodan. Znaš, trčao sam prvi put možda 10 km. Nisam trčao možda 10 godina. Ja rekao, čoveče, ovo je dobro. A ću trčim i sutra. Ja izašao i sutra. I preko sutra. Da. I tu sam bukvalno, znaš, malo je došla kriza, razumeš, počela da me bole noge, sve. I ja kažem, možda nisam ja za trčanje. Ajde, počeo sam da gledam malo YouTube i naložio sam se na obaranje ruku. Dok sam bio u Italiju. I ja bukvalno ludak odmah. Tražim od njenog ocu, ide da podrum, dajte mi podrum, kupujem teretanu odmah, sve odlazi, Decathlon, oprema, sve kupuj, zovi najbolje ljude da me uče, uzmem iz Rusije nekog trenera, ludaka za obaranje ruke i krenem da treniram onako bolesno u podrum po 10 sata dnevno. Postanem dobar, čak sam obarao ovdje u Srbiju među najjačim takmičarom koji mi je drugari, koji ima mrtvo dizanje raf 400 kila, znaš. Jako brzo sam došao tu u igru odmah, što kad si ujedno šampion, znaš da upadneš brzo. Čak sam u Italiju obarao sa svetskim prvacima, sam počeo da treniram. Wow. Ali je to bilo, znaš, taj sport treba da kreneš kad si mlad, kad si dete. Ne bi nikad stigao do ni blizu nivoa kao powerlifting. Znaš, uvek te bole ruke, to se na 100 obaraš po 10 sata. Bukvalno odem na more, ne mogu da plivam, ruke me bole, plačem u pesak. Tako da, znaš, sviđalo mi se to, ali sam vidio da
opet treba da odemo onaj ekstrem kao što je bio powerlifting, da sam povređen, da je to toksično, da budem nezadovoljan. Jer sam opet htio da budem najbolji, a kad hoćeš da budeš najbolji, to je Opet se tražio neko ekstremu nešto. Da. Što je to? Pa to je taj glas neki. Da. Ali tek ću sad da nađem slobodu kroz ovo trčanje. I ja kažem, ženi staću se ovo, ne sviđa mi se, opet dodajem ja kilažu, nije to. Nastavljam ja da trčim. I trčao sam bukvalno, evo kao što si mi ti rekao za tvoj prvi Za moj polumaraton. Trčao sam bukvalno 6 km, 10 km drugi put i treći put 15 km. I prijavio sam se za polumaraton. Znači, bukvalno... Poznato mi. Da. I strčao sam, ne znam, za 2 sata i 9 minuta. Znači, ono bez trčanja. 3 puta sam istrčao to. I sad žena tu, već smo počeli malo onako da se raspravljamo oko sporta. Ja sam već počeo tu da treniram previše, da joj ne posvećujem vreme, jer ovo trčanje je počelo da mi se sviđa. Sad 2 sata i 9 kad sam otišao na tu trku, nisam znao ništa. Patike ti treba, otišao ja u neki outlet, kupio Nike, ne znam, nešto, 17 eura, neke tanke. Ja odlazim na trku, onako ogroman, gledam ljudi imaju sve neke patike tako tolike ogromne. Rekao, šta nose ovi na nogama, one znaš trkačke kakve su za trčanje, neke šarene, takvi stari ljudi u majice, onako, ono bio zimski neki polumaraton. Oni svi u majice, ja se tresem, onako kad se obučen. I dok sam trčao, bukvalno sam trčao sa nekom babom, brate. I celu trku baba ispred mene 10 metra i kad probam da je stignem, umre me baba i ako je stignem, nema da završim trku. I onako do negde 200 km sam pratio ja tu babu i rekao zadnji kilometar, daj bar babu da pobedim. I ja stižem tu, žena me čekala na cilj tu, ono, ovi što su najbolji dolazili za sat i po, a žena nije se bavila trčanjem, nije znala, ona kaže, ja te čekam, nema te, dolaze starci, tebe nema. Baba rekao, ide. Da, babu sam stigao sam, jedva. Onako bio sam ugrčan, listovi mi se stegli, onako sam trčao prepad, brate, stigao sam babu, ne znam, zadnji 500 metra. I ulazim tako u cilj i ona kao šta se raduješ, čoveče, starci te pobedili ovo, ono. Rekao, dobro, vidjet ćeš. Tako mi rekli u teretanu za 70 čučanje. Tako da ja rekao, vidjet ćeš, okej. I ja tu, kakvu sam tu neku slobodu osjetio, bukvalno to je bilo ono, nova neka životna energija. I nije ti trebalo ništa puno. Doping ti ne treba. Nema doping kad te bole noge. Šta, ne pomaže ništa. Znači, sloboda, lepo je, ne treba ti puno oprema. Patike ideš da trčiš. A lepo je. I sam kad si, lepo je. Znači, mir. Nema ona anksioznost, depresija. Čisto je. I ja posle tog polumaratona nisam mogao da hodam, što sam bio težak. Nisam mogao da ustanem iz kreveta 10 dana. Napravio mi se onaj... Koliko kila si imao kad si trčao? Pa imao sam 110 možda. Ali to su bile one tanke patike, beton, ja udarao, šljapao, onako nogama. Ali komfortnih 110, nije bilo... Tako, da. I mišićavi nisam bio trkač uopšte, nisam imao u nogama ni 100 km istrčani za 10 godina i otišao tamo. I bukvalno upale mi se noge, upale. Nisam mogao da idem u WC, 10 dana u krevet, leš. Ali rekao sam, to je to. Bar ova veke mi je poznato. Bukvalno mi se vratila refleksija kad sam bio klinac, onako vezan kaiševima ovima na bok i što sam čekao da se desi da krenem, sad sam čekao da me prestanu noge da krenem. Ista priča, refleksija, vratio sam se unazad, da. Ja sam 10 dana... Ама пак те влече на трчanja se vratiš, ako ležiš? Da, ali sam rekao, ok, ne mogu da hodam. Sljedeći put spreman će da bude. Doći će, da. Ja sam ležao ta 10 dana, 4 sam počeo da hodam i onda sam počeo ove vlogove na Instagram da snimam, da se dere move, we go, znaš, sve to. I ja sam iz kreveta ustao. Jel tad si znao za Gogginsa ili nisi? Ne, još nisam znao. Nisi znao još? I slušaj, i ja nastavljam tu ta 14 dana ležanja, počeo nekako da hodam. Ja kažem, ženi, sutra ustajem, idem da vidim koliko mogu da istrčim. I ona, ajde bre, ne lupa i kretenu, baba te pobedila, nisi mogao hodaš danima. Ja i ništa ne kažem, ustanem rano ujutro, neki Vitargo shake sam imao, nešto, to popio, brate, i odem da trčim. Ovako, bez treninga ništa, jedva se oporavio. Ceo dan me nema, ona mi se najavlja pala noć, brate. Ja sam istrčao 60 km tada. Znači, tako, da, nisam ni znao koliko hoću. Rekao sam, idem da trčim samo i trčim dok mi je dobro. I onda sam počeo, prva 20, ajde, već sam 20 imao, razumeš? Onda sam znao da mogu, poznat.
posle kad sam 20 prošao, onda imaš motiv, ajde da pomerimo granicu, dođeš do 30. Onda na 30 već onako postane teško, ali ajde, idemo dalje, gde su 30, ajde, 5, još 5, eto ih 40. Ja se tako furao, ajde još 10, ajde još Aj bar 10. 50. Da, ajde 50, to je lepa brojka, pola od 100, razumeš? Ja 50, kažem, ma ja imam i 100. Ja nastavim i dođem onako do 60, šorc, majica, januar, mesec, opet nije Italija hladna, ali je bilo oko 0 stepena kad si izmoriš, kad si mokar. Rekao, ma ajde još 60 ću da idem. I onako na 60 i već sam zaglavio, brate, nisam mogao da hodam, opet sam se sjebao. I baterija mi na telefon bila ono 1%. I pre da se ugasi zovem ženu, kod aerodroma sam, ne mogu hodam, pokupi me i ugasi se telefon. Tako sam bio ukočen, počeo sam da se tresem, onako, baš sam bio dehidriran, nisam znao, znaš kako je to sad za trčanje, šta da nosiš. Znači, bukvalno sam na ulicu stopirao ono da mi ljudi daju vodu, brate. I onako sam stopirao noću da zaustavim ljude u Italiju. Ljudi nisu kao kod nas ovdje da stanu. Niko ne staje, razumeš, ne zanima ih. Plus kad te vidi, kaže, da, onako, da, bre, noć, brate, negde. Vapla kogin se. Da. Tako sam bio i još dok sam čekao da žena dođe onako iskidan 60 km, a ti nemaš to u sebi, to je bilo sve razumeš? Da. Nije bilo priprema. Ja se ukočio od hladno da ne mogu da ustanem. Lego sam pored ulicu u travu neko tamo. I kad te sakupila? I žena došla, srećom, našla me tu. A našla me na 2-3 km od kuće. A nisam mogao da ih hodem do kuće. Znači ne znam da mi je neko pištolj stavio u glavu, ne znam da li bi stigao kući. Možda da puzim onako. I ona tu ljuta, onako, kretenu, ubacivala me ona u kola. Znaš, onako, za rame i kretenu, ona me psuje, razumeš, da pogineš, zašto to sve radiš? A ja, brate, ovako nasmejen, oduševljen, onako, ponosan. Kući dolazim njeni kao, Nikola, šta se dešava, kao, zašto ovo? Ja oduševljen, onako, ne mogu da ustanem o stolicu, ovako se tresem. Zašto si oduševen, a uništen? Zato što sam 10 sata sam išao napolje, ta 10 sata nisam imao jedan problem. Slobodan. Jedna crna misao nije bila. Nisam pričao s nikim, sam sam bio. I bilo mi je lepo. I bilo mi je zanimljivo. I nije bilo ništa loše. Ti za 10 sati imaš... Da. Znači, ta 10 sata su mi onako trajala jako dugo. Pošto 10 sata muke, znači muka 1 minut je previše. Da. A ne 10 sata. I bukvalno ja sam za ta 10 sata prešao ceo život koji se desio pre toga, sve dobro, sve loše sam odvojio. Da, analizirao sam sebe bukvalno za ta 10 sata i sad sam odlučio šta će dalje da bude. Onda sam rešio da se urežem, da budem ultra endurance. Otkrio sam to, odmah sam se ja prijavio za 100 milja sam se prijavio. Tako sjeben. 160 km. Tako, da. I počeo sam da treniram kao bolesnik, kupio sam odmah biciklu, sobnu, znači žena spava, ja u 3 noću okrećem onako kao ludak, mokra soba, curi znoj, teretana, znači to je bila rutina, ustanem ujutru, ne doručkujem, idem, pošto još nisam mogao mnogo da trčim, mogao sam da hajkujem, znači uzmem 60 kila ovako na prednji čučanj, ih ovdje uzmem, iza zakačim gumu, onu traktorsku i zavežem je lancem, i tako hodam po, 5 milje hodam tako sa šipkom. Zašto? 60 kilo. Zašto? Pa kao da ojačam, pošto me bolele noge od trčanja. Kako powerlifter trenira endurance? Da. I tako se, imam i snimke. Ovo je neviđeno, niko nikad ovaka endurance nema trenirano. To kad vidiš snimke, idem tako sa 60 kila i nosim telefon i pričam. Onako kako se deram, mi teče, pljuvačka pljuje, vičem, go, move, tu sam otkrio taj mentalitet, morit sucks, morit counts. I tako sam ja radio i stvarno mi ojačaju noge, brate. Zamisli. I onda krenem da počnem da mogu da trčim više kilometra, da istrčim više, da se onako ne zajebem ceo, da se ne povredim. I tu, znaš kako sam skidao. Naučio si metod za pravilno pripremu. Ali bukvalno kažem ti, ujutru u 5, mrak, da me niko ne vidi, da se ne čude ljudi. Idem, nije da me je baš bilo briga, neka vidi, ali sad idem ja tamo, vučem one tegove, gume, znači kao onaj Džuđi Mufu na YouTube, onaj ludak što snima takve stvari. Znači nosim iznad glave sve, posle radim snečeve, sve što si me ti naučio. Posle toga dolazim kući, bacaju one stvari, idi da trčiš onda, da džogiraš, posle toga na teške noge. Koliko sata dnevno treniraš? Trenirao sam, brate,
možda sam spavao 4 sata, 20 sata sam trenirao. Znači ono, kao bolesnik sam trenirao. Ja sam za 6 mjeseca 50 kila skinuo, brate. Pa kako te nije žena ostavila? Jadenje. Ostavila me. Gonam. Da. Idemo dalje. I bukvalno ono, posle dolazim, idem u teretanu, treniram 2-3 sata. Onda kad ne mogu više da trčim, hodam, brate, još 2-3 sata. A žena je radila, razumeš, ja sam bio online coaching i ona nije bila kući ceo dan od ujutru, od 8 do 8. Aha. Ja sam bio samita 8 sata, ono, kidanje dok ona nije tu. Tako da, ono, posle... Klijenti te, a... Radio sam uveče dok svi spavaju kad završim sve, ono, nastavljam teretanu posle. Ja sam sve vreme i tegove radio, ništa nisam propuštao. Ne ti se... Da, i onda gubi uveče, snaga. posle večere, ono, ajde večeramo ceo dan, nisi jeo, ja pojedem nešto. Mora da se izgori to. Ona dok spava žena noću, ja sob na bicikla i okreći celu noć. Jel ti nije smetalo što nisi spao? Nije mi smetalo, bio sam opsednut. Hteo sam da promenim sve ovo loše. Neko je opsedna. Ja sam počeo da osjećam snagu i da se osjećam zdravo. I da se osjećam zdravije nego ikad pre, spreman, razumeš? Skineš 50 kila, letiš, nije ti ništa teško, ujutru lako ustanem, nisam slomljen, razumeš? Ne boli te kičma. Da, onako, počeo sam zdravo da se osjećam, znaš, trčao sam i u kuću, pošto ona imala 3 sprata kuću, ja sam na stepenice onako trčao po 2-3 sata, njena majka se čudi, kao, znaš, a ženi to počelo ih sve da ih nervira koliko sam jako radio, jer oni, znaš, to je hard work, ljude tera da sve što bi oni htjeli da budu, a ne smeju vide u tebi i kreneš da ih iritiraš. Ja i sad i moji kući nisu oduševljeni kad takve stvari radim. Tako da to je postalo onako ludo. Ja sam se promenio skroz, razumeš? Počeo sam da imam trbušnjake, six-pack je to bilo, znaš. To je bila druga skroz priča i onda sam rešio da budem ultra endurance. Ali u to vreme dok sam to radio, svi ljudi su počeli da mi šalju na Instagram kao, ti si kao David Goggins, pogledaj ko je taj... Ništa znao. Nisam imao pojma. Znaš Goggins. Ne, bre, nisam znao. I to mi šalju, imam neke klijenti iz Nemačke, ovako Srbe koji to prate, kao ti si kao David Goggins. Knjigu sam njegov učitao i gledam tebe i kaže, Nikola mi pronašao Gogginsa, ajde idemo u drugu ekstremu. I ovi mi šalju Gogginsa, kao, pročitaj to, razumeš? I ja nisam imao kada čitam, treniram i oni mi pošalju kao podcast da slušam. Znaš da je snimio on celu knjigu. Ja, naježio sam se, brate. I ja kad sam poslušao prvi chapter, ja rekao jebote pa, to je to. Ima znači, drug možda sam i sjebanio njega, brate. da, to bi ti rekao. Da li ti dojde to, a ne sam sam veke? Nisam sam, ima i luđih od mene, nisam čudan, razumeš? Taka ti dojde to? Da. I kad sam to počeo da čitam, ja rekao, ovo ne radim ja ništa drugačije od njega, to je to. Ovo je recept. Skroz. Da, ovo je recept, to i ja radim. Ja sam tako nastavio, ali kako sam njega pročitao, taj David Goggins nije mi došao na dobro. Jer sam ja onda počeo toliko da treniram, da sam se povredio kao i on što u knjizi piše. Znači, ja sam bukvalno katastrofa, da. I tu sa ženom bukvalno ja sam tu, pa pogrešio sam normalno, stavio sam sve sebe na prvo mjesto, znaš, tako da, nismo decu dobili, ja sam ih hteo decu, ali, znaš, to je bilo malo onako dvosmisleno, sebično, hoćeš decu i porodicu, treniraš ceo dan, znaš, uspešna postala, počelo je da je se sviđa to da gura karijeru, a ne porodična priča. Tu krećemo da se raspravljamo, razumeš sve, ali ja sam već bio smiren čovjek, nisam bio agresivan, znaš, nikad nisam viknuo ženi. Znaš, počeli smo da imamo krize neke i počeli smo da pričamo o razvodu. Onako, voleo sam je, bilo nam je, super smo bili. Ja rekao, ajde odem ja malo da iskuliramo, da odem ja na Maltu, pre da počne ovaj COVID, korona. Da odem na Maltu jer smo bili na letovanje, svidjelo je se tamo sve Srbi, Makedonci, razumeš. Bukvalno kao da si u Niš, razumeš, lepo je na Maltu. I ona se osjetila lepo i ja rekao, ja bi mogao da živim na Maltu, ajde malo da se sklonimo, jer njena porodica imala probleme, ne znam, otac prokocko kuću, a uzo na hipoteku njenoj dedi, razumeš, a nije mu ni rekao. Znači, tu počeli veliki problemi, htjeli da ih isteraju, kuća se prodaje, a ti živiš u njemu. A deda ne zna ništa, razumeš, lažu ga. I tu smo se počeli svađamo, razumeš. Ja rekao, daj da se sklonimo, to nam utiče na brak, svađe, razumeš. Tako da, ona počela tu da priča, a vi Srbi sad vama tamo,
fora na kraj kuću kupio Srbin, brate, neki odbojkaš koji je igrao za Peruđu. Ja rekao, eto sa Srbima kad imaš posla. Tako da ja odlazim na Maltu i kažem, ajde malo da se razdvojimo, mjesec, dva. Idem ja da trčim maraton na Maltu. I vratit ću se i da probamo nešto za život. A sam ideš na Maltu? Sam, da, ona nije htjela da dođe. A tad sam i krenuo da radim s klijentima, počeli ljudi da me zovu da živim s njima, po nedelju dana da im rutinu onako rastresem. I ja odem u Atinu, odem vamo tamo kod ljude, počnem da snimam. To je bilo ono ludnica. 4 ujutru ustaju. Da, tako sam radio s ljudima. Primi me u kuću, budim ga u 4 noću, ajde trčanje. Pa ja ne trčim, powerlifter sam. Boli me uvo, bre, trčiš. U more, kupanje u januar, da. Čak i u Grčku, to kad smo bili, jedna dobra priča. Odbeo me lik kod neko, ono ima grip strength sport, neki arm lifting. I vodi me kod jednog Grka, taj powerlifter drugar, što je bio isto u depresiju, izvao me da ga izvadim, razumeš? I mi smo radili veče pre toga 600 zgiba, možda 700. Idem kod tog da probamo takmičenje. Ima jedna ploča, onako, elejko, ona tanka, i na jednu stranu je mazna, na drugu imaš milimetar, onako, za grip. I treba da je podigneš 25 kila i da je držiš, i ko najduže drži. I on me upoznaje s tim Grkom u Atinu. To je jedan lik onako duplo veći nego što sam ja bio, kad sam bio ono u prime. Diže, ne znam, 350 na mrtvo. On je šampion u tome. Ja htio da probam. I šale. I ja pitam, ko je najjači ovdje? On kaže, ja. Koliko držiš ploču? Kaže, minuti 2 sekunde. Ja rekao, a koliko treba da držim da steknem tvoje poštovanje? Kaže, 30 sekunde. I ovaj Grk, moj drugar, on je bio šampion u bench pressu, 3 puta ne može da je podigne uopšte. I podigao i držao 10 sekunde. Ja rekao, jel mogu samo da pipnem prvo, da dignem jednom i da krenem? Kaže, može, bre, slobodno, gledaj je koliko hoćeš. Neće to da ti pomogne ništa. Ja podignem ono, brate, ko dobar dan. 15 sekunde, on, ok, kao 15. 30, on kaže, sad te poštujem. 37, 45. Opa, više ga zagrozljuješ. On me gleda, dolazi minuti 1, minuti 2, obara mu rekord na minuti 6. I on kaže, imam na kameru snimak, kaže, ovo je najjači rezultat u Grčku svih vremena u grip holdingu. I kaže, a kako si se spremao? Ja rekao, ma ja to se ne bavim juče, radio zgibove, trčao sam sa ovog u 6 ujutru. On kaže, svaka ti čast koja je tajna. Ja kažem, to zahvali mom dedi. Kad smo mi bili u Srbiju, deda nas je vaspitao, to radna etika. Davo nam je sve, ali smo morali da radimo. Zamisli kao malo dete na minus 20 u Srbiju. Treba da cepaš drva i da ih uzimaš onako zamrznuta drva, da ih podižeš i da ih bacaš tako. Razumeš, svako jutro. Ja rekao, zato imam taj grip. Razumeš? Tako da, to je bila ludnica. Počeo sam da putujem svuda i to je bilo super život, ali eto sa ženom je to počelo da se kvari. Ja odem na Maltu i uradim taj polumaraton i više ne trčim s babama, brate. Počeo sam da trčim dobro. Sa atletičarima? Da. Sad sam, ne atletičarima, ali onako nisam bio više onako smešan. Ali tad se ono dešava korona i zatvaraju se granice da ja ne mogu da dođem nazad u Italiju. Zatvoreno ti sve. si u Malta zatvoren? Da, zatvoren sam na Maltu. A ja sam došao kod sestre tamo. Sestra mi je radila na Maltu. U Srbiju ne može da se ode nikako, razumeš? U Italiju nazad ne mogu. Crvena zona, ono kad su umirali puno ljudi. Znaš kad je ono bilo? Da. I ja sad šta ću, kako ću, ja kažem, ženi, ostajem tu na Maltu. Ajde, kako što je, tu ću. Ja buraz, ono, cela korona, kao sve katastrofa. Ja 6 mjeseca se sunčam na plažu. Počeo sam da treniram s triatloncima tamo, da plivam open water, ono, po 5 kilometra, Mediteran. Sve otvoreno trčanje, sve, niko te ne dira. Ništa nema. Kakve restrikcije, dođi u more na 5 kilometra da mi udariš restrikcijima, da te udavim, brate. Tako da sam se naložio na triatlon, tu počeo da trčim, da vozim biciklu, uz to trčanje, razumeš? I bukvalno, eto, ta nedelja kao da ostanem tu, ja ostanem pola godine na Maltu. I sad sa ženom smo se čuli, ona sve. Online biznis ide. Sve ide, fura, ja od toga živim na Maltu. Još bolje, da u koronu je cvetalo. Da. Jer kako sam mogao da ostanem na Maltu bez biznis, bez para, bez ništa. I tu sa ženom se čujemo i kao da se vratim ja u Italiju kad sve to prolazi. Ona kaže, nekako mi bolje sama. Ja kažem, pa nekako i meni ovako bolje, ali htio bih da nastavimo, da. I ono, tu mi je rekla, ne, ništa. To palo mi to teško, onako, plako sam jedan dan, ali jedan dan sam dozvolio da budem slomljen i rekao sam, idemo dalje. Ali me je pogodila onako ta cela priča, evo sad kad pričam, lepo mi je kad se vratim na ono Pariz, sve kako je počelo.
I ja biram onaj neki let organizovan da se vratim kući u Srbiju. Ali sam se nafurao na Ironman opasno. Što noge ogromne, jak čučan, biciklu, onako vozim ko ludak, kakvi 100 km, to ne osjećam. I dolazim u Srbiju direktno od aerodrom, pokuplja me drugar, idem u Novi Sad, daj Viler biciklu odmah, trkačka, odmah od aerodroma. I dolazim kući, ali nisam vozio takve bicikle nikada, tera sam neki mountain bike pre toga, 20 godina pre toga, nisam znao ni da vozim. A ti si imao onako... Čekaj, izvini, Wheeler bicikla je neki kurac u bicikla sve? Pa onako, Wheeler, kvalitetna dobar marka, brand, ne znam, dobar kao brand. KTM, tako nešto, možda je malo ispod, ali kvalitetno, onako tanke gume, brza. Ko što treba. Da, ja odem da naštelujem to i drug kaže, nemoj mnogo to da voziš odmah, skonta je prva malo, brzina, ona sve, ona udaraljka, sve, skonta i kako šta. Rekao, ma skonte ću ja to usput, krenem ja prvi dan, ne znam, 100 izvozim. I drugi dan idem onako u kanjon da vozim, ali tu sam već bio u depresiju, počela žena da mi fali, onako sjećanja se vraćaju. Onako, Emocionalno. Da, emocionalno. Bio sam zdrav, sve, biznis sam vodio, pomagao porodici, sve, ali, znaš, bilo mi je teško, onako, falila mi žena, znaš. Što je normalno? Normalno, tako da, znaš, počeo sam Boga da pitam, da li ovaj život vredi, ne znam da li hoću i da grindujem više sve i odem taj dan u kanjon. Onako, bukvalno s bratom sam igrao, video igrice, ja to ne volim, ali eto, taj dan sam seo. I kao, idem da vozim, moram da vozim bicikl i on kaže, ajde, propusti jedan dan. Ja kao, ajde, neću, igramo. I opet drugi put kao da odem, on kaže, zajebi, odmori jedan dan, igraj sa mnom igricu. Ja treći put ostanem i odem da vozim. I u taj kanjon bukvalno sam uhvatio ubrzanja nenormalno. To su bile krivine, nisam znao put, pesak je bio pored puta. Ja nisam znao brzinu da promenim, padne mi lanac. Na nizbrdo to krene da se... znaš kad se obrće onako brzo. Ja bukvalno išao sam možda preko 60 na sat. Sada kočim naglo, ako padnem na beton na tu brzinu, ima da se ceo ogulim. A kaciga, maciga nešto ima? Ma ništa, kakva kaciga, brate, ništa. Ko mene, divljak. Znači, skroz. I onako kako je bila cela krivina, skonto sam da nema da fatiš. Nema. To je to. A između krivina ovako kanal, 3 metra dubok usek, to je puno sa kamenjem unutra i bila je unutra neka šahta koju su pravili, onako betonirana. Sad ja rekao, ajde da probam kad već ne mogu da ukočim, da preletim taj kanal i u livadu neku da odletim. I mnogo sam brzo išao, ako je bilo jezivo. A u glavu je onako sekunde sporo, kao na onaj film Primal Rush. Znaš onaj kad vozi u New York bez kočnice, bicikl? Tako je bilo. Polako onako idem i ideš i znaš da si sjeban, ništa ne možeš. I ja onako baš pre kraj, pred izletim sam malo ukočio da smanjim možda negdje na oko 40. Kao, pa ide preleteću kanal. Ja umjesto da preletim na glavu, onako kao Superman poza, direktno u kanal i udarim ovako ovdje grudima u tu zemlju. I to kad sam udario, to je puklo onako, znaš kako mi izletio onako krik. I bukvalno crno, onako isključio sam se na sekundu, ali nisam pao skroz u nesvest, nego sam 2-3 puta sam onako, gasim se i palim se dok se okrećem, dok sam leteo u tu rupu. Znaš, od udara, ugasi mi se crno i onako se probudim, znaš, padnem u nesvest, probudim se i dalje se lomim, okrećem, razumiješ, 10 metra. I bukvalno sam ja sletio između tog velikog kamena i te kamene šahte na glavu, a između je bilo toliko zemlja i ja sam tu pao. Znači da sam pao na šahtu bez kacige, bio bi mrtav. I to sam pao ovako na vrat. Na mest. Da, i tu sam sleteo s bicikle i onako ležim ceo, ne mogu da dišem, usta puna zemlje, razumeš? Sad mi dolazi ono što sam pitao Boga ujutru, da li ovaj život vredi. Znaš kako je vredeo, brate? Znaš kako je vredeo, onako ležim i ne mogu da dišem. Nema šanse. Tu kreće panika normalno, koliko god da si mentalno sve što sam ojačao, panika je. Ja onda... Ne umireti se? Pa ne umireti se, a posebno ne da se ugušiš. Ja onako zažmurim i kažem, ajde korak po korak, kao što smo ceo život radili. Prvo ovo, pa ovo, pa ovo. Krenem ja da vadim tu zemlju iz usta. Ok, a i sada probamo da udahnemo. Prvi put neće, istero si vazduh od jakog udarca, drugi put neće. Treći, četvrti put, posle, ne znam, 15, 20, 30 sekunde koliko je prošlo, uzmem prvi vazduh, ali to to mi je sviralo iz pluća, kao kad pokidaš žicu gitare. Znači, to mi je sve sviralo, onako kad dišem.
Ja onda kako ležim, kažem, ne mogu da mrdnem. Znači, ne mogu vrat da dignem ovako, jer ta kost mi je cela, vidite ovdje, to je izletela cela kost. Tako da ležim i ne mogu da ustanem. I onda tako kako sam legao, bukvalno taj self-talk što sam imao minut, kada je trajao satima. Znači, bio je prelep dan, sunce, ako miriše sve proleće, to sam došao maj neki mjesec. Kažeš li si u tome, što si radiš, čovječ? I tako ležim i kažem, kretenu, ti ćeš danas ovdje da umreš. A to je kanjon, nisam imao ni telefon sa sobom, razumiješ, 25 km od grada. Taj dan samo neki kamion prošao tu, nema kola, nema ništa, razumiješ, nije prometno mjesto. I tako ležim i onako zamišljam, ja sad treba da me sahranjuju sanduk, majka kad krene da kuka, mali grad, svi će to da pričaju, ima 10 dana da se priča za mene. Ti veke se gledaš mrtav. Vidim, da, sve to. Ovako ležim i kažem, ustaj kretenu jedan, kad si mogo da se slomiš, ne danas, baš je tako bilo. I sad, brate, da me stave u taj kanal sad, zdravi, spreman, ne znam da li bi izašao, jer je to bilo 3 metra onako zemlja i kad se penjaš, se roni zemlja. Da. Znaš ti kako sam ja slomljen, tako ceo, sa sve biciklu na rame izašao iz tog kanala, tad. To je Sam? bilo, sam, bez ni slomljen, ključna kost mi šeta ovako. Sad ne bi mogao možda da izađem, treba bi, cepin bi trebao da uzmem. Ne znaš kao si iskočio. Ne znam kako sam izašao, došla mi neka snaga, samo da ne umrem. I tako izašao na put, ali tad je adrenalin prestao, razumeš, nema. Noge mi se onako špagete, brate, odmah sam pao. Prošao me taj, to mi je bio instinct survival, samo da izađemo. Dakle, onda kako sam pao. Polu, bezbedno. Da. Razmišljam sad, imam 20 km do kuće. Rekao, ajde vidimo šta se dešava. Vidim, ovo mi mrda kad se ispravim. Boli korne. Da, boli ovdje kad dišem. Rekao, ajde se zakašljam i kako sam počeo da kašljem, zgrušena onako krv kao džiger, kao džigerica. Krene da mi ispada i tu već krenem da se tresem, gotovo, unutrašnje krvarenje, ću da umrem, šta ću. I gotovo, tu rekao, trčim do kuću. Kako trčiš? Pa rekao, ima da istrčim do hitnu pomoć 20 km, jer nemam telefon, nema nikog, sam slomljen i tripujem da imam unutrašnje krvarenje, možda umirem, možda... Svaki moment. Da. I ja krenem, ali neće noge, brate. Ne mogu, nema šanse. Svaki korak ovo ti mrda kost ovdje i ne možeš da dišeš, boli. I ja onda skontam, ajde opet polako da napravimo plan. Ne možeš da hodaš, aj sedni na ovu biciklu, pa onako, polako idi. A bicikla u dobrom stanju ili? Koja dobra, volan otkinut na dole, one kočnice sajle, sve iskidano. Ali lakše mi na biciklu da je onako sedim na nju, nego da hodam. Da. Ali ide posle toga sledeće nizbrdo dole i opet kreće da mi se ubrzava bicikla. Ja nemam volan, brate. Ja rekao, ajde samo dok ne idem još brzo, samo da padnem dole, da ne mogu da ukočim. I ja se tu spetljam, padnem, onako ležim. A vruć dan, onako isparava onaj beton kao ovdje u Skoplje, što je. Onako ležim, brate, i kažem, Bože, pomogni danas i ne moraš više nikad. A i od tad svaki dan ga zovem za pomoć. To je to mu je posao. Tako da, tako kako sam ležao, pa ja ne znam ako je prošlo 5 sekunde, brate. Dižem glavu i u daljinu vidim jedan auto. Neverovatno. I sad opet u takvu sekundu, u takav adrenalin, tad mozak najbrže radi. Rekao, sad ako ustanem i uzmem da stopiram, šta ako prođe lik i ne stane? Nema zastan. Da, šta onda? Onda propada sva šansa, pada moral, ima da umrem, to sigurno jedina šansa, znaš, ne smem da je propustim. I ja onda došlo mi u tu sekundu onako baš ideja. Rekao, ležim na put, mora da prođe preko mene, kako će me zaobići? Na sred put? Da, pa ili nek me ubije, ili neka mi pomogne, što da radim. Jer ako mi prođe ovako, ima da umrem psihički, razumeš, nema prošla ti jedina šansa. Pošto je taj dan jedini auto koje je prošao tu. I ja ležim tako i lik šta će vidio. Kako da se bira? Da, u takve stvari se mozak radi jako brzo. Ja ostanem tu i on kad priđe do mene u koči kao momak, šta je? Ja razbio se biciklom, možeš da me odvezeš do hitne pomoći, tu je u Knjaževcu 20 km. On mi kaže, ja idem u Soko Banji, na Rtnju živim, ne mogu, razumeš, nemam vreme. A ja s polja nisam bio nigde ogreban, brate, nisam imao grebotinu. On mislio da nisam se ni povredio ozbiljno. Još imam taj triko u koji vozim biciklu, da ti pokažem nekada ovako privatno. Imam rupe i dalje od kamen gde sam leteo. I on kao, ma dobro, ja ću da ti zovem nešto hitno, nemam ja vreme. Ja ovako iskašljem onaj džiger iz usta. Pokažem mu i rekao, ako umrem ovde, nosit ćeš me na dušu.
ajde vidimo se, teraj put. On me ovako gleda 5 sekunda i ne mrda. Kaže, vozim te, ajde. I ulazim u kola, taj put ovako. Znači on je terao to 150 na sat kola i na svaku onu onako uzvišicu. Ja skočim i udarim sa glavu u plafonu kola, kost onako urlam. Dobro, morali ste da ide na sat. Pa uplašio se, Mene razumeš? Pa uplašio kad vidio da pljujem krv, razumeš? I onako na svaku tu uzvišicu A i ja ti ne udaram znaš gore. da li imaš unutrašnje krvarenje. Da, a ja mu iza kažem onako, baš sam tu izgubio kontrolu, neću da umrem, razumeš, tako sam pričao. I on tu me vozio, i ono imam još od stravu, onako 150 km što mi spid snimio, nisam ni... Nisi ugasio. Da. I šta sam hteo? I on me dovozi tu u bolnicu, tako ostavlja me. Oni tu da me pokupe. Nisu mogli da me snime, brate, na rentgen. Tako sam bio sklopljen da nisu mogli da mi isprave, da mi snime tu kost. Znači, bukvalno kad su trebali ruke da mi otvore, da se ispravim, mi je rekao, to će da bude nešto najviše što te bolelo u životu. A onako stego se kao ono Dule Savić, kao rane. On otvori, ono je rekao, ništa, preživaj, brate, dobro. I oni me stavljaju. To je bilo uvek, kad me sekli tako na živo, samo mu Dule Savić i seči. Tako da oni me stavljaju u bolnicu, u krevet, ja onako sa zemljom u glavu, razumeš? Ona sestra da me kupa, onako, a svi se znamo u grad, razumeš, zna me, prolazi mi pored kuću, bome skida i kupa je ona neprijatna, brate. I ajde tu, onako kako me okupala, pola mi blata u glavu bilo, nije me ni okupala kako treba. Ja u krevet ležim, opet onako nasmejan, živ sam. Sad već planiramo kako ćemo da se vratimo. Ja to planiram u istu sekundu. I onako sam ležao 5 dana u krevet sa zemlju u glavu, brate. Znači nisu meni očistili. Nasmejan. Da. Ali nisam mogao da ustanem, brate. Pošto to kad se ohladilo ne mogu glavu da dignem, jer ključ ne drži tu sve. Ama život vredi. Da. I tu sam gledao Goginsa, brate, ovako na telefon. A tamo si u bolnicu. Ušte to ti fali. Pa on mi treba, razumiješ. Ušte Goginsu fali. I doktor onako kaže, biciklista, kad hoćeš da letiš, znam te, čuo sam za tebe, ajde ustaj ovde. Dok ne ustaneš sam, nema da ideš iz bolnicu. I ono, ja ne mogu da odlepim glavu. On mi je rekao, ajde pičko, ustaj. Doktor, razumiješ? Što zbori? Da. Zašto? Ko je taj? Pa hirurg, ovako znamo se. Pošto je mali grad, da. I on kaže, ustaj. Dok ne ustaneš, nema da odeš odavde. Nema otpusna lista, mora sam da ustaneš. Ja 2 dana pokušavao da ustanem. Čim kreneš, znaš, najgori bol u životu. Onako, ne može. I dok mi se zgadilo, brate, dok sam rekao, ajde, jebeš ovo. I usto sam iz kreveta i kaže, ajde kući. Ja odlazim kući, odmaram 2-3 dana. To mi je bilo vezano onako sve da bi se spojilo. Kažem, idem da hajkujem, da vidim kako se osjećam. I krenem 10 km, onako se uzavoje, ovako ceo vrućina, znojim se, idem. I na pola puta, na 5 km, krenem opet da ne mogu da dišem. Onako da ne mogu da se ispravim. Ja brzo nazad u bolnicu i oni X-ray da urade opet. Ispalo da imam frakturu rebra, ali nisu vidli. Što nego vidjeli? Zato što nisam mogao da se ispravim, bio sam ceo... Ja sam bukvalno tako sa frakturisano rebro otišao da hajkujem, razumeš? I ništa, onda sam rekao, ok, 6 nedelja, nema mrdenja u kreveci. To je bilo jako teško, morao sam da spavam na leđa ovako ukočen. Razumeš, opet se vraćam u ista bolnica, isti hodnik, samo druga povreda, nije Karlica, nego je ovo. Bukvalno sam kroz te povrede napravio mentalitet da mogu da podnesem bilo što u životu. Tako da vidjet ću sad šta će da se dalje dešava i kako ću da mogu da se spravim sa takvim stvarima jako lako. Čak i smrt kad dođe. Tako da tu je taj oporavak trajao dugo, bukvalno bila mi je pobjeda da dignem ruku iznad glave. Razumeš? I... Jel ti se vratio full range of motion? Možda ispraviti Gurao sam 150 bench, brate, prekjuče. Znači vratilo se. A nisam mogao praznu šipku da gurnem pre godinu i nešto dana, 2. Ovo koga se dešava? Ovo se dešava 2020. možda. A ovo sa trčanjem, koronu kad si imao, A to je odmah posle toga. Čim sam došao u Srbiju od te korone. Znam, uhvatio te maler od 9 mjeseca, sve neke sranja. Da, sve. I tako ja ležim, brate, slomljan sve. Rekao, ok, ultra trail running, našao sam nešto dalje. Ovo road running mi više nije bila fora, brate. Nekako ulica, sad sigurno je, možeš da odustaneš kad hoćeš. Ja dok sam ležao, onako, povređen u krevet,
morao sam da nađem neku volju za životom. I nađem to Šta sljedeće? ultramaraton i dok sam bio polomljen, prijavim se za 85 km trku. I bratu kažem, kao i uvek, budi na moju stranu, ceo život si tu. Trči sa mnom, teško mi sam. Znači iz kreveta, Brat ti je rođen i ovaj što ga stavljaš na Instagram što trči sa tobom ili on je neki drug? Ne, Što radi u požarnikar? brat rođeni mi je iz Srbije, ne znate ga. A imam ovde polubraće, pošto moj otac ima drugi brak i oni trče isto, ali ovo mi je brat iz Srbije, zajedno smo odrasli od dece, prošli sve, razumeš. I on ima 27 godina, znači blizu smo, ja imam 29. I bratu kažem, budi opet uz moju stranu, stani uz mene, trebaš mi. I on čovek nije ni trčao, razumeš, on voli da igra igrice, tako skroz suprotno, talentovana gameru, ali da igra, da ona ne zanima ga, a ima sve talente, da bude mnogo bolji od mene. I on kaže, ok, trčim s tobom, i čovek usto iz kauča da bude sa mnom svaki dan. Mi smo trčali bukvalno tako slomljan, brate. 16 dana smo trčali svaki dan i ja odem sa 16 dana treninga na ultramaraton 85 km. A povreda sanirala se ili? Ma nije, to je bilo sve onako, to trebalo da prođe mnogo vremena. Ja izašao iz bolnicu, odmorio, oporavio se, digo ruku i 16 dana trening. I na 85, ha? Da, 85 km, nešto 3000 uspon. Ali ja nisam ni znao tad šta je elevacija. Ja otišao na Staru planinu Midžor, najviši vrh, 2000 metra. Ja popeo Midžor vrh i kažem, ok, popeo sam 2000, do 3 ima još 1000. A nije tako bilo. Da, ali 2000 da popneš, ja krenem da ih penjem od 1500, to je 500. Ja sam mislio samo najviša tačka. Nisam imao pojma šta je elevation gain, razumeš? Ja odem na to. To sad nije bila teška trka, ali je meni bila najteža u životu. To je bio neki Fruška gora maraton. To nije neka planina, razumeš? To su brda za mene sad, kad uporedi sa proklatije peliste, šar planina. Ja odem tamo i nafuram se, krenem ja jako. Bukvalno prvi deo trke maraton sam istrčao na takav teren za 6 sata možda, razumeš? Bio sam ispred mnogo ljudi i bukvalno posle tog 40 km na pola kad sam stigao ide kraš, brate. Krene ovo da me boli, krene temperatura da me hvata. Pa ne piješ, ne jadeš, ništa, nikakvo trkačko iskustvo. Nisam znao, poneo sam, što gledao sam Gogginsu falili elektroliti, ja poneo soju vodu i pio sam slanu vodu, brate, dehidrirao još više, vrat težak. Znači nisam znao. Poneo sam hranu, brate, kao za celu trku. Ja sam to pojeo za 16 km. Nisam imao ni hranu, brate. I tako sam, raspao sam se do ta 40 km. I tu dolazi kraš, hvata me prva noć, onako. Krećem da ne mogu. Hodam 100 metra, brate, i mora sednem. 100 metra i mora da sednem. A 24 sata su ove trke ili ne? Pa tako, da, 24 je bilo. I ja stigo tu negde do 60 km, pada noć i kreće sada sve. Znači, mozak, kad odlučiš da ne staneš, da guraš granice, eventualno kad tad morat će da ti da neki adrenalin da preživiš. Samo treba da ubediš mozak da nećeš da staneš. Onda ti kaže, moram da mu dam nešto, ovaj ne staje. Ima da nas ubije. Ne mu daš opcija za... Mora da ti da. I kad ti da, to je tako moćno gorivo da ne postoji. Ali kad ti da to moćno gorivo, ne raduj se, jer posle ide još mnogo veći pad. Ali ide i veći uspon. Aha. Tako da tu mi je mozak dao neko gorivo, ja se zaradovao, sad ću da ja završim posle sat vreme, puzim onako, ležim pored drvo neko, uspon, blato neko, ja nisam imao one hiking štapove, ja sam uzeo neke one kolce, za drvari što su sekli, to sam išao, 5 kila jedno, brate. Tako sam se vukao i stigao sam negde do 70 km, zadnja 15, tu mi noge otkazale, sjebao sam se i dalje sam bio neutreniran, brate. Ležu u krevet 3 meseca. I ne mogu da idem nizbrdo, onako, znaš, kad nagaziš kolena su otišla. Onda sam počeo da hodam unazad, brate. Da, tako ne boli. Unazad sam hodao i bio sam spor, ali... Da. I onda su me tu vidjeli spasijuci i rekli, gotova ti je trka, daj da te izvlačimo. Ja seo pored neku vatru na kontrolnu tačku. Rekao, ne treba. Kaže, jesi siguran? Kaže, ne treba da me spašavate. I ljudi mi ovako rekli, drugi trkač, iskusni, nemoj momak, nema šanse. Idem, ja nastavljam. I na kraju su većina tih ljudi pored vatru, kad se ne šlepo ti je, toplo ti je, svi su odustali, ja sam jedini nastavio, brate, tamo. I hodao sam... Da. Kad ga malo osjetiš teško. Biće vatre, ali posle, ne sad. Koliko god je teško, muka kad ta treba da stače. Rest at the end, not in the middle. Da.
ali muka će kad tada stane. Završi trku, staće. Čak i da ne stane tad, na kraju da umreš, staće kad umreš. Ali kad tad muka staje, ne traje večno. Tako da ja sam išao unazad tako na nizbrda, puzio sam. I upoznao sam tu dečka i devojku nekom na trku, tu isto što pogubili smo se, ugasio mi se i sat i nisam znao gde sam. Počeo onako da haluciniram, ne znam gde idem. I tako s tom devojkom i dečkom sam nastavio zajedno. Izgurao sam do kraja, čoveče. Do kraja si prošao? Da, do 85 km. Ne znam, išao sam 19,5 sata možda. Ovi ostali na vatru? Ovi da. Tamo Nema na vatru. otkaz za Nema tebe. otkaz. I stigao sam i prošao sam cilj. Onako sam ceo slomljen. Sad mogu da odmorim. Ne, nisam imao prevoz do Novog Sada, brate. Momak me odbacio do negde i hodao sam još 10 km da stanem. Vidiš kako se smejem, to je... Tako da sam otišao u stari, onako sam zaspao i onda sam se budio, onako šokove sam imao neke što sam preživeo sve to i tu sam rekao ultra endurance. Samo treba imati onako granicu. Pripremu. Da ne bude to sad svaku nedelju, da se raspadnem. Tako da se tu ta cela priča otvorila i onda sam rešio da to bude taj ultra endurance. I onda tad su još gore stvari krenule. Dolazi ta 2021. Ja sam onako, otključalo mi se posle te trke da sam shvatio da nema granice. Ja sam onda počeo da trčim po 500-600 km mesečno. To je bilo svaki dan polumaraton možda. I tako sam ja istrošio telo. I sprdao sam se, uhvati me, upala pluća. Trčao sam go zimi, drao sam se. Onako, idemo. Znači, otključao sam sve granice. Trenirao sam ceo dan. I uhvati me, upala pluća i ja se tako razbolim, brate, 40 temperatura. 6 nedelje sam imao, 39 sa 5. Znači, jednostrana... Da, pa koronu mi kao našli, razumeš? I ja sam sa koronom trčao 31. decembra 100 km. Na minus 15 možda. Znaš kako se sjećam novo? Zašto mi taj smo datum pravili 1000 brpisu, Sal. Da. I ti si baš postirao, trčim na traku, si trčio 100 km, tako je nešto bilo? Da, bilo je na stadion, na traku. Kažem, Piruze ide ovo, mi idemo 1000 brbisi, nemoj da se žali, neko mi 2 sata, on 100 km. I tako ja sam imao temperaturu, brate, i skidao sam temperaturu sa hladan tuš od ujutru do uveče, brate, da bi mogao da trčim. Istrčao sam tu 50 km za 5 sata. Znam za 50 i nije bilo više. I počeo sam, temperatura mi skočila mnogo, počeo sam da se tresem, pao sam i rekao sam 50-50. Ali nisam znao da imam upalu pluća i da sam bolestan. Razvio sam toleranciju na bol, da mi to bilo okej. I ja sam nastavio posle toga još 3-4 dana da treniram i palo mi jako loše, odem u bolnicu, temperatura, jednostrana upala pluća, kao ajde lekovi, antibiotici, bit će za 5 dana dobro, ti si mlad, za 5 dana postane dvostruka upala pluća. Kao ajde, još jedni antibiotici, jake doze, to sve gore, svake nedelje ja sve gore i gore, pržite unutra, ne možeš da dišeš, gušim se. I onda oni kažu, ok, ovo je zadnja terapija, kao, ne znam, Longacef, neke infuzije 2 puta dnevno, Urbazon. Htjeli me ostave u bolnicu, ali pošto mi je bolnica na 10 metra od kuće, idem od kuće, razumiješ? I tad, u to vreme su slali ljude u Kruševac, kao na respirator, i ko tamo ode ne vraća se. Ja rekao sad, ako me pošalju u bolnicu, čoveče. I oni mi daju lekove sve gore. Bukvalno koliko su mi davali te antibiotike, počeo da mi krvari jezik, urin da mi bude crn, znači taman. Otrovali su me lekovima i ništa bolje, brate, sve gore. Znači, počeli kući da mi se razboljavaju ljudi. Tako da, ja kažem, ovo ne ide ovako više. I zovem ove moje ljude, dilere, šta da uzmem da se vratim u život, kad ovi doktori ne rade. Uglavnom, ja sad tu, znači, stanje se ne poboljšava, sve je gore i gore, bukvalno umreću. Tako da idemo, zovemo dilere, drugare sa strane šta uzeti, kako da se oporavimo. I meni spominje jedan bodybuilder iz Hrvatske, uzmi glutation. To je prirodni antioksidans, to ne treba da se piju tabletama, telo to sve neutrališe, uzmi injekcioni. To je glutation, se jedino proizvodi u Italiji. Ja imam ženu u Italiji, imam ljude u Italiji, to mi stiže. Sad kako da dam to u bolnicu, niko to ne priznaje. Ja nađem jednog mladog doktora i kažem mu, ubaci ovo gore, mi to promučkamo, sve ubacimo. Njemu bilo zanimljivo da vidi šta će da se desi, je bio onako open-minded. Da, ja rekao eksperiment, ne pričaj nikom, ako se desi nešto, moja odgovornost. Da, i mi to stavimo i ja posle 24 sata nemam upalu pluća, nemam temperaturu, skroz sam zdrav. Što? Glutation.
injekcijani. I bukvalno se oporavljam, ono sve već postaje dobro. Jednokratno. Da. Jedan dan, to je to. Ali u to vreme mi je deda imao onako upalu pluća tešku, a on onako, što zna koliko sam ekstreman, bilo ga je strah da uzme to. Onako nije hteo, već mu se pogoršalo stanje, da gotovo, kraj. I onda je rekao, daj mi sad Nikola, i ja mu dali smo mu nekoliko doza, ali nije radilo, bilo je kasno. Ja bukvalno takav iz krevet bolestan sam ustao, čoveka sam odveo na ruke da ga pošaljem u bolnicu. Bukvalno su mi doktori rekli onako u lice, umreće. Hoćeš u bolnicu da ide ili kući? I morao sam s dedom kojim je onako odrasao sam s njim, da ga pitam, imaš neku zadnju poruku, se plašiš da umreš? I on mi je rekao, ne plašim se, onako s osmehom, kaže, sve sam uradio u životu. Kad sve uradiš, nema strah. I tako to sam zapamtio, onako, i čovjek otišao, nikad ga nisam vidio. A pre njega 4 mjeseca, pre one trke da idem na Frušku goru, mi je i baba umrela isto tako na rukama. Tako da ja to nisam prihvatio onako da me je slomilo. To je baš sve one muke, svi oni bolovi. Ja sam to prihvatio kao deo života, nastavio napred i bio sam još bolji. Tako da, eto taj mentalitet, more it sucks, more it counts. Što je gore, više goriva. Znači u čast njima. Tako da sam nastavio. Posle tog oporavka upale pluća, kao da krenem da treniram. Rekli mi 6 mjeseca, ne smeš da trčiš na planinu. Ja potrčim malo, krv usta osjećam, razumeš, onako pijem deksazon i trčim. I ja rekao, ajde da iskuliram kao, ali neće, to je taj ratnički mentalitet. Guraš i kad krvariš do kraja. Ali me tu Bog zaustavio. Odem da trčim i polomim nogu. I onda sam, na 3 mjeseca pre trke. Kako si polomio? Okrenuo sam je na trail, onako. Na koren neki? Da, pa zemlja je bila neka neravna, snimao sam klip da kažem nešto, motivaciju i ne vidim, i polomim nogu. I onda, onako, u bolnici idem, svi onako, ja se smijem. I doktor kaže, nemoj se smijete, ja znam ovog lika, on ima da uradi što je rekao. Oni me zapamtili, svi me znaju, 1000 preloma. Tako da, Bog me je tu spasio možda za pluća. Jer da nisam polomio nogu, ne bi odmorio taj mjesec. Da. I bukvalno posle prelom noge opet, recovery, znamo kako ide, to i to. I ja, to je more it sucks, more it counts, rekoh, kako će da se ovo bude slatko kad posle preloma noge upale pluća, umrla baba, umro deda, sve ostalo. Tako, i na kraj na cilju i ti pređeš opet. I uradio sam tu trku i bio sam možda od 200 ljudi, 30 možda. Uradio posle si toga, trku? Da, to je jako dobro. Posle toga sam nastavio onako baš jake trke i došli smo onako već do preko 100 km trail trke. I tu je došao Ohrid. U Ohrid sam se prijavio na Galičicu, što Makedonija je onako jako moćna zemlja za te planine, previše planina, prelepa. Tu sam bio sam super povređen isto od toliko forsiranja i failovo sam, ne znam, na 30 km sam odustao. Ali sam rekao, bit će drugih dana. Počeo sam da razvijam taj mentalitet, live to fight tomorrow. Live to fight another day. Da, to. Tako da tu sam odustao i rekao sam, ok, vidio sam kako ova igra 100 km i druga igra, nije to kao 50. Treba odeća, treba više hrane, treba sve. Trenirao i sljedeće godine sam došao na Pelister, ovdje je bila, to je najteža trka u Makedoniji. Ne znam, na 100 km 6500 metra penješ, to je brutalno. Pelister je visok, da. To je bilo vreme onako jako strašno, da je padala kiša, trka kreće noću, magla je bila, organizator morao da pomeri vreme trke. I bukvalno, pustio nas na dan na koji se trka ne pušta. Ja sam bio oduševljen, takvog lika volim. Takvog lika volim, jer u Srbiji čim je loše vreme, gotovo, odlaže se, razumeš? Kažem, to je to. I mi krećemo tamo, ali platili smo jako lošu cenu, jer Bitolj je bilo leto, razumeš, jun mesec ili jul je bio toplo 30 stepena gore na Pelister, na vrhovima 0 stepena noću, vetar, pada kiša, onaj kamenjar. A ljudima je bila prva trka, pa nisu baš imali super iskustva, noću markacije se nisu baš ni vidjela, svetlosne nisu stavili, pogubili smo se. Tu je znaš šta mi je dalo gorivo? Tu je bio jedan gospodin iz Makedonije, Zdravko Dejanović, koji je popeo i Monteverest i K2. Aha. I on me sreo gore na tom kamenjaru i pitao me, jel si dobro, kao ja sve u redu. I ja kažem, teško mi je, znaš,
ali idemo dalje, nema stajanja. I ono, čovjek nastavio i poslije sam saznao da je čovjek rekao bilo loše vreme, nije bilo za trku, ja ću da odustanem. Kad su mi rekli da je čovjek presekao, ja rekao to je to, morit saks, morit counts. Ako je takav čovjek koji je uradio prevelike stvari, rekao loše je vreme, za mene je perfektno da uradim to, razumeš? Taj mi je čovjek dao snagu da završim trku. Mi smo išli 2 dana, 2 noći u šorci i majicu. Organizator mi je dozvolio da ne nosim obaveznu opremu. Uzeo sam Nike torbicu za u kafić, brate. Imao sam flašicu vode i šorci, majicu i šuškavac. I izgurao sam sa to celu trku, halucinirali smo zadnja 24 sata. To je bio neki Kinez, Japanac što je bio. Ne, on je trčao isto trku, spustili smo se zajedno, ja i jedan drug Goran iz Srbije, smo to pregurali, on hteo da odustane na 36 km, ja sam mu rekao nemoj, već kad je došlo teško naljutio mi se, znaš kad ti je teško ide tenzija, ti si kriv, kao ti si me natjerao da nastavim. Tako smo izgurali jedan drugog, ali to su bile takve žestoke halucinacije. Ja pišem to što se dešava. Znači, bukvalno sam vidio umjesto markacije onako mačke sa otkinutu glavu, brate. I onako, pošto sam jako hteo da odem na cilj, samo sam vidio automobile, brate. Onako, sred ovo planinu vidim, onako, prati me BMW, razumiješ. Ja ovako vidim da pipnem, a nema ga, nije tu. Tako da i bukvalno sam tu spavao 30 sekunde stojeći. Nisam mogao više da nastavim. I to je bila halucinacija jako, jako smešna. Znači, onako sam imao neki 5 dinara paricu, onako, kako se ovako obrće i pada i na nju je bio Bora Drljača, jebote. I ovako dok sam spavao sam to video, eto. Rekao, šta radi Bora ovdje, čovječe, budi se, da umreš. To je bilo na 100 km, još 4 smo imali. 104, a? Da, izgurali smo tu 104, stigli onako u sred noć. Znači, popio sam jedno pivo i pojeo pola dinju, brate. Rekao sam, mogu bi još. Tako da sam se prijavio poslije toga za Pirin Ultra 100 milja. To je najteža trka u Evropu. Znači, posle onog hard rocka američkog ne postoji teže. Znači, UTMB, Mont Blanc i takve stvari su mnogo slabije od tu trku. Pirin Ultra je mnogo nagore. Kakvi na 100 milja. Ja sam tu bio, spreman sam bio kao nikad u životu. Krenuli mi tu trku, ja sam tako jako krenuo. Sam bukvalno prva 10 km sam istrčao za sat i 20 sa 1000 metra uspon. Leteo sam na tamo. Bio sam prva 10 sa onim ozbiljnima i platio sam tu cenu, raspadao sam se celu noć posle. Išao sam po one grebene, one odvratne na Pirin celu noć, onako kamenjar, 20 km samo kamen. To je veliko kamenje, znaš koliko je? Po metar i po 2 kamen. Da. Tako celu noć sam išao, bilo minus 15. Jer organizator... Kad ideš na ove trke, izvini, nemaš sa tobom još jedan čovjek da te prati? Na Pirin pacer nije dozvoljen. Tako da sam samo celu noć išao. Evo nije pacer, imaš druga što ide sa tobom da trči ili ne postoji to? Pa ne, može da te diskvalifikuju, da, i kog ćeš da nađeš sad da ide s tobom tu. Ali ja imam neki projekat koji ću sad da radim, humanitarno, pošto mi puno ljudi šalje novac da vide šta ću da radim. A deo toga šaljam za decu na Kosovo, Makedonija, bilo gde kom treba da se pomogne. Da, rekao si da humanitarno, deo prikupljenih sredstva šaljem humanitarno, tako da radit će se puno trka sad još i bit će tu. Ali na Pirin se... A jel si uspeo Pirin prošao? Nisam uspeo, odustao sam na 17. sat i rekao sam budi pametan. Tu sam počeo da poštujem prirodu, da se smirim, da se spustim, da budem prizeman. Jer je to jako teško bilo i tamo nije bilo izvlačenja. Ako odustaneš, sam si tamo. Nema, po bugarskom zakonu helikopter ne može da ide tamo. Ne znam zašto. Na te grebene. Tako da sam rekao, budi pametan, vrati se kući, budi zdrav. Nemoj da opet ideš u minus da bi morao nešto da uradiš. Ne moraš da izgoriš. Ne mora se slomiš. Da. Tako da sam nastavio posle da treniram. Onako, jako je dobro bilo. I onda sad zadnje, pre par meseca opet izgleda je sudbina ta neka ratnička. Pomagao sam kući mojima, nema, deda je umro, znaš, nema ko, mora drva da se nabave, Srbije, hladno je. Znači, sekli smo drva i meni je skočila testera i presekao sam prst celu tetivu, onako, skoro mi je otpao ceo palac. I bukvalno, u dvorištu sam sekao već drva koje smo doneli sve. Bukvalno 20 sata se seklo, a pre toga sam trčao 50 km.
odspavao nešto i sutra dan da sečem da se to skrati. Nešto me majka zvala i kako sam se okrenuo, to mi je mrdnulo na prst. I bukvalno me onako... Na nogu, da. I bukvalno sam osjetio kao neki udarac i ovako stojim i majka me pita, jel u redu, kao, ja ovako nasmejan i rekao, ne smijem da pogledam. Čim sam pogledao, to je otvoreno sve, kostka, vidim unutra prst, isčupan tetiva, onako cela zgužvana. I majka onako me gleda kao, šta je, rekao, donesi mi papuče. A bolnica mi tu odmah, opet blizu. Znajte svi više. Da, opet ja, već mi je postalo onako, rekao sam, ne vraćam se više ovamo i uvek se vraćam. Specijalna soba ima za nego tamo. Piruze. Tako da, majka kaže, skini patiku i ja budala je poslušam kako sam skinuo patiku kad je to krenulo da curi krv. Onako hladno i bara, tako tolka. Luda priča, dolazi moj pas, on liže onu krv, brate, Stafford. Znači, bila je jako luda priča i ja nastavljam u bolnicu dok su me primili bez anestezije, sve sat vreme dok sam čekao. Prst ovako visi. Ja onako, rekao, ajde snimite X-ray. I oni kad su mi uradili X-ray, pošto nisam presekao kost, oni rekli, nisu ni znali da mi je prst isečen, nego imao sam frakture na stopalo od ispod za koje nisam ni znao i doktorka počela da kaže, stopalo ti od ispod slomljeno. Rekao, ma nisam došao zbog toga, ja sam došao zbog... Znači, bukvalno nisam znao da su mi prsti od ispod svi ispucali. I ništa, kad su mi rekli da kost nije presečena testerom, nasmejao sam se i već sam planirao kako ću da se vratim kao i uvek. Bukvalno su mi anestezija, skratili mi tetivu i rekli pauza, ne znam. Nećeš da trčiš do kraja godine. Ja sam posle 6 nedelja istrčao maraton. Evo sad se vraćam, malo je borba, pošto mi je tetiva kraća, to boli, malo imbalans i sad treba da se ojača u teretanu. Ali eto, tu smo sad, tako da opet je zdravija priča, ultimativna sloboda. Srećan sam i ne postoji nema depresije, nema anksioznosti, nema crnih misli. Tu si za sebe, tu si za porodicu. Čista glava, čista duša. Sad ja jako forsiram ovu priču sa tom slobodom, a to počeo sam sa ovom hladnom vodom, jureći taj... Tu sam htio te pitam, šta je sad ova fora sa hladnom vodom, onaj klip u jezero kad udaraš to što ulaziš. A si normalno posebno vreme to. Jeste. Ja sam malo pratio... Čekaj ti kažem, izvini jednu anegdotu, znaš kako sam počeo hladne tuševe da radim? Kako? Gledao sam te na Instagramu. Majke mi čovjek, Garmin sam tako kupio, nisam imao sad. Tako. I ti si radio one po 5 minuta u Da, tuš. A ja sam imao koronu taj period. Da. I tene bilo u početku, 20, u oktobru, tamo, novembru. I sjedim u kući, nema šta da radim. I gledam ti ujutru i 3 minutes in the cold shower, move! Poslije trčiš, praviš ovo, ja mi se više dobro mi je, ali ona glupa izolacija jebi ga po zakonu, nema policija dolazi provjeravati. Tako, da. I treniram mi se, skače mi se, znaš, ide da skočim od terasu. Tako. I sutradan opet. To je zapravo. Aj Wim Hof, puštam ga ovo, ima kako ovo, i tako sam počeo. Kaži kakva je besplatna sreća. Da. I poslije sam video da istraživanje je bilo za imunitet, a u stvari 2,5 puta diže hormon sreće dopamin. I sad ja viđam na ove podcaste, pošto je sad krenulo svuda i u Srbiju. Sve. Mnogo ljudi pričaju o tome, ali bukvalno ponavljaju reči ovih naučnika, a niko to ne radi. Možda jedno može. A ja to živim svaki dan i ja pričam iz mog ugla. Neću ja da ti pričam. Ne zanima me da li je 2,5 ili 3 dopamin. Ja to ne merim. Razumeš? Izmerio neko. Nema šta da merim. Da. Ali fora je tu zaslužiti taj dopamin. I evo za gledalce koji ne znaju, nećemo nazvati to ni dopamin, nego sreća ili zadovoljstvo. Ali zadovoljstvo koje zaslužiš teškim putem dugo traje, nema kraš i nikad ne traži više i više. A onako, a veštački dopamin te navlači. Znači, uvek traži više i više. Bilo da da se prejedeš. Bilo da se prejedeš. Znači, poješćeš nešto slatko, ima da ti se onda jede slano, posle slano će da bude žedan, će piješ gazirano. Opet slatko. Posle toga opet slatko, ako ti je dosadno, i ta provalija nema kraja. Isto telefon. Uđeš na onaj Instagram na lupicu i ona scrolluje snimke, TikTok, nema kraja. Isto i pornografija. Znači, ne znam, bilo ko da je na Pornhubu, na bilo šta,
Niko nije na prvu stranicu, ima da lista, da pomera 50. stranica, 100. Ima da traži uvek gore i gore, jer ne možeš da se zadovoljiš, treba ti sve više i više. Kaži mi neko ko će da trči ide još više, 50 da km. ide više od 2 puta dnevno u hladnu vodu. Posle jednog puta ti ne treba. Evo, ja sam poseban, možda za to 2 puta nekad uđem u danu kad mi je loš dan. Aha. 3. put nema Koje su šanse. te reke, čovječe, to je jezera, to gdje Pa sam? da, to je u Srbiju gore, pošto to mi je iznad kuće bukvalno I 3 sad vi kilometra. gledam da ideš u snegu. Da, gore, tako, se trlješ u snegu. da, penio sam, bukvalno sam se spremao možda Pa 60 sad ima i dana. tolerancija, drugo. Ima Sam rekao tolerancija. jednom drugu, izvini za ovo, za hladno, i rekao mi, sad me ovaj tvoj piruz inspirisao da idem ja na krst na vodnoj, pasće sneg, Da. i ja ću da idem sutra sa majicu sa kratkim rukavima i kažem, bravo, Odlično. šta ćeš da uradiš? Čovjek ide gol tamo po sneg se valja, ti sa kratkim, zašto će da bude hladno? Ali dobro je rekao, razumeš, ipak si ga pomerio da prvo izađe iz kuće. Ne, ti si ga pomerio. Da, nisam. dobro, u principu, bilo ko da je dobro je, ne mora da sam ja. Ali si ga pokrenuo da on izađe prvo, a drugo, čak i da izađe van komforta. Ne mora da je gol. Evo, još ga čekamo. Neka je, da, neka je u majici. Ali evo, jedan drugar, ovako ko je ozbiljan planinar iz Makedonije, kad sam uradio to go na planinu, rekao mi je bad influencija. Zamisli da dođe neki momak, onako klinac koji se to ne bavi, ode tako i pogine u planinu. Tako da nije priča toga, bitno je da si srećan. Ne moraš da penješ ti velike vrhovi, da rizikuješ, jer sam ja tamo počeo da mrznem, bio sam u snegu do grudi 2 sata, noge su mi bile plave i onda sam rekao, vrati se nazad, prirodu ne možeš da pobediš. Ne mora to je da je najviši vrh. Popni se do srednje vodno bez majice. S kim se takmičiš? Bitno je sreća, a ne taj neki uspeh. Neko će da uradi luđu stvar. Nego... Tako, da. Znači, to ja radim jer me ispunjava, ali to ne treba svako da radi. Znači, uđi u tu vodu 2 minuta i budi srećan. Posle diši, pokreni se malo, ja ovako krenem onako Wim Hof što radi neke pokrete u dvorištu, onako suši se na hladan vazduh. Znači, bukvalno ti je toplije nego dok si bio kući. Znači, prelepo. Slobodan si, nema crnih misli. Jer kad ti je hladno, samo želiš da se greješ, ne zanima te drugo. Tako da je to u stvari veliki diskomfort i daje posle puno dobro komforta koji traje. Hrabrio bih ljude da to krenu da rade. Znači, meni se sviđa, bolje je biti ratnik u bašti nego baštovan u ratu. Da. Znači, ja sam ratnik u mojoj bašti, imam i teretanu i bure gde ulazim, budi spreman. Tako da, ljudi treba to da krenu da rade, jer to su mitovi, onako neke babske priče, dobit ću upalu pluća, dobit ću srčani udar, znaš, nemoj da ulaziš u vodu, razboleće se. Da. Znači, ja bukvalno svaki dan ulazim... Pa ničiš i diši. Da, diši. Koliko vremena go preživeke ova soba? Pa evo, celu zimu, ceo decembar, januar, februar. Sad, eto, za 3 meseca nisam se razboleo ni jednom. Znači, ja i bukvalno odem do reke, uđem u reku i se vratim kući na -10. Nikad se nisam razboleo. Tako da vremenom telo navikava jako brzo. Adaptira se. Da, bukvalno prva 5 dana onako trne ti vrat malo jer se krvni sudovi sakupljaju naglo. Tako da treba ti 5 dana da se adaptiraš. Posle 2 meseca... Aplikacija ima Hof, objašnjava ceo put. Tako da je tu put do sreće i ja bi tu ljudi mogu da nađu svoj mir, svoju duhovnost, onako u tišini da odluče neku promenu. Tako da, Da, baš to mi se sviđa mene mnogo i hvala ti mnogo što ja spodeli ova prefascinantna životna prikazna i ima jedna niška celo vreme i ne je džabe i ne je površno to što go kaža nekoliko pati i javno go spodelilaš more it sucks, more it counts, bi go prevele Што потешко тоа подобро. Што потешко тоа подобро и тоа не е ништо ново измислено. Тоа е одамна познато и е можеби некој си длабок одговор за зошто толку многу луѓе ги привлекува да прават тешки работи, затоа што во процесот пронаоѓаат нешто. Така. Кажи ми, како размислуваш ти на таа тема? Кога си почнал, не си бил свесно кон тоа. После некое време стануваш свесен. Ама кажи ми, што за тебе значи вистински длабоко тоа more it sucks, more it counts? Тоа е за мене пут до ултимативна слобода.
Znači kad si slobodan. Jer džabe si uspješan ako nisi srećan. Znači to je put možda eto do Boga. To je meni to. Znači to mi je put neki spasenja jer da, znači ljudi kada ovako slušaju neko će reći budala, izlomio se. Znači u porodicu imam ljude koji kažu ceo se izlomio, kakav će biti sa 50 godina. Da, ali ja sam smiren, srećan, zadovoljan i ispunjen. A da nisam takav, možda ne bi bio ni živ danas, da sam nastavio možda toksične priče koje pre. Tako da morit saks, morit counts je meni sva ta sloboda, sreća. Bez razloga nekog prevelikog. И тоа секаква слобода, слобода на духот, Да. на телото, на мислите. Bilo šta. I sloboda življenja. Znači to je neki Слобода на живење. sloboda življenja. Jer ja kažem, ovo je jako bitno, samo da ako se par puta spetljam, jer puno pričam na engleski, godinama ljudima i sad ja bukvalno od engleskog prevodim na srpski u glavi. И Кажи I ние, onda mi je engleskom teško i na nema veze. početak. и Исто ние се го дешава. имаме истиот проблем. Ne, ali hoću da kažem, sloboda nije da radiš sve što želiš, nego da ne radiš ono što ne želiš. To je jako velika stvar. Да. Mnogo bitno. Jako velika stvar. Da dođeš dotle je jako, jako teško. Eto, ja sam zakoračio u to, ali tek sad vidim koliko sam mali i koliko treba napred da se ide. To bih rekao da eto, to je taj put do Boga i put tog usavršavanja i to je jako dug put. Да. To je jako dug put. Mislim da To je sam put, tek nema kraja. jednom Ali nema na kraj kraj. taj Тоа е put. цел Da, da. живот. Ali baš da se uđe u tu večnost je ovaj put sada. Да. Tako da zaslužimo to. Никола, целата твоја приказна е еден вид порака кон гледачите и кон слушателите, така што не би ти кажал ај сега дај порака, ама за да го некако заокружиме убаво, некако како да го заокружиме. When David Goggins meets Wim Hof. Да. Инспирација, мотивација, бар јас сум фасциниран и мотивиран многу Tako. и фала ти уште еднаш најмногу. Pa poručio bih samo ljudima da, znaš, ne moraju da bude ono ultimativni, ekstremni, budi srećan, izađi, radi nešto, zasluži. Ne morate da polomite noge kao ja, ne morate da se otrujete od, ne znam, steroida, da dotaknete dno da bi došli do vrha. Budite pametni, radite polako i budite srećni. I možda ako mi dozvolite humanitarnog tipa, na kraj jedan apel, imam ovdje u telefonu, brat po ocu ovdje u Skoplju je bolestan, jako se teško razbolio. Onako porodica nema financija da sakupi za lečenje, pa bi to htio ovom prilikom, ovako ću na telefonu da Ma pokažem. поставit ćemo link što. Aha, Не, ќе okej. пратиш, па ние ќе го Да. ставиме. Uglavnom za Davida Piruza, on je mlad momak, znači brat po ocu, koji trenira sa mnom i onako je jako tvrd. Znači sve ono najbolje u meni vidim u njemu i može da nastavi napred, ali bolest ga trenutno sprečava. Tako da, eto, ljudi koji se osjećaju da bi htjeli da pomognu, da vide, eto, možda nekog i boljeg od mene sutra, da neko nasleđe zdravije, možda još više, eto, mogu da doniraju, a ja ću svakako za njega da sakupljam kroz, eto, možda jednog dana otvorim i fondaciju neku, kad ovo poraste još više. Tako da, eto, za Davida, ako može da pomogne, zahvalan sam. Фала многу. Hvala ti, brate moj. Tako, brate. 3 dana si ovde. Da, da. Iskoristio si 4 sata sa nama. Da te Tako je. zadržavamo. Hvala ti puno. Hvala ti što Tako je, spodelio sve. uživo sam sa vama i I bežim mi nazad isto. u planinu odavde. Da nas motivišeš opet. Tako, do sljedećeg puta. Instagram handle Nikola Piruze. Следете го, пратете го. Да, во описот на видеото подоле ќе ставиме се што можеме да ставиме. Друже, само То е продолжи јако, ја ќе те следам уште повеќе и ќе си се мотивирам така. Tako, Не ми guramo треба- jedni Не druge. ми треба Гокинс више. Treba svako, guramo jedni druge i svi smo u ovom grindu zajedno. Imaću vas na umu kad postane teško, jer i vaše priče su fantastične. Hvala ti, Idemo brate dalje. moj. Živeli vrać. Фала puno. Тоа е Поздрав тоа, луѓе. до наредна недела. Bye.